moje veliko zadovoljstvo, naš gost večeras je gospodin Dragan Jovanović. Novinar, pisac, čuvar kosmičkog levka, tako je, i pionir ekološkog pokreta u Srbiji. Vi ste vodili onu boru protiv nuklearke, tako veš, i po tome ste se zapravo istakli 80. godine, to je bila velika frka. Jeste. I ove, ona lepa srećna vremena, sad kad pogledamo, pa nam je toplo kad se setimo, a u stvari bilo je veliko, hoće li, neće li biti širenje izgradnje tih nuklearki po Jugoslaviji tadašnje i tako dalje. Vi ste vodili taj pokret borbe protiv toga. Pa, posle 7 godina, zakon o zabrani izgradnje atomskih centrala doneli smo 86. u Titovom jednopartijskom komunističkom parlamentu. I mene zove Petar Keli, vođa nemačkih zelenih. Oni već imaju u skupštini tamo 20 poslanika. To je prvi udar zelenih nemačkih na njihov parlament, pa uopšte i na Evropu. I ona kaže, kako si uspeo to? Ja kažem, pa znaš, Petar, naš komunistički parlament ima mnogo, naravno da sam bio ironičan, a jako sam beskreno voleo, naš parlament komunistički, kao što vidiš, ima više razumevanja za ekološke probleme i demokratski od vaših. Vi ste pod kapom tamo NATO, ovo, ono, multinacionalne kompanije, i vi ste samo na prvi pogled od nas emancipovaniji i demokratski. Ma kaži ozbiljno, nemoj da me zezaš, pa kažem ti ozbiljno. A o tome kako smo doneli zakon o zabrani izgradnje atomskih centrala, mogao bi da napišem triler, roman, jer ja sam naravno to osjećao još tada na potiljku, ali 7 godina posle, kad sam bio šanker u Plavom jahaču, jer sam u Ninu imao 7 maraka platu, a dete mi igra tenis, pa mi treba bar 2-3 hiljade maraka mesečno, dolazi Stipe Šuvar i sa njim ide jedna ljudeskara koja je ušla na vrata. To je Jovo Miloš, koji je bio vaterpolista u Splitskom Jadranu, a to je generacija Gale Muškatirović, Mirko Sandić, kad su vaterpolisti bili ljudina, a ove današnje jakrg na ulici ne možeš da ga poznaš. Dobro, nije, ima par momaka koji onako deluju prilično impozantno. Pa možda ovi novi, recimo meni Šapić je to bio onako, mada ne rastom, ali bio ovako muško. Dobro, i selektor isto kad si pogleda onako, nema šta, nema zezati s njim. Ali ovi su bili stvarno ko poludivovi, divovi o kojima pričam. I ovo Miloš, koji je otac braće Miloš plivača, ali je kod Franje Herljevića, ondašnjeg ministra unutrašnjih poslova, bio 4. i 5. čovek zadužen za međunarodni terorizam. I Šuvar ga dovodi kod mene i donosi knjigu Sve najgore stvari o Šuvaru sa posvetom, kako sam mu jedan od dva stupca napisao, najgore stvari nego svi drugi zajedno. Kaže, evo ovaj moj zemljak iz Drniša, hoće nešto ti kaže. I šta će da mi kaže zemljak iz Drniša? Kaže, gospodine Jovanoviću, na kolegijumu kod Franje Herljevića smo 2-3 puta raspravljali o vašoj fizičkoj likvidaciji, ali ja sam imao podatke da ste vi imali kontakte sa Badar Majhofom i sa vojnim krilom PLO. Žorž Habaš, pred njim je i Arafat stajao mirno, isto jedan, još krupniji od Tijenića, ali ličio mi na Tijenića. I kaže, život vam je spasilo to što nismo znali da li su te vaše veze sa njima samo novinarske ili su malo dublje. Hoćete sad da mi kažete, ja kažem.
Ovo, znate šta? Ja moram samo da sprekinem, nastavit ćete za one koji ne znaju, pošto ima i mlađe publike. Da. To su te likove koje spominjate, su ozbiljni likovi. Mnogo. Skoro je se nešto spominjao Carlos, ono su pegali zašto je on bio ovde i tako dalje. S Carlosom sam večerao u Metropolu kad je mladi policajac Jovo Stanišić došao da ga apsi i diže ga se večer. I ja ono hoću da uzmem Carlosa u zaštitu, mislim. A on kaže, sedi, vratit ću se brzo. Ma ja mislim da nisu ni izašli iz Metropola, Karlo se naravno vraća. Jer je drug Tito bio jatak i Karlosu i Pelo i Badar Majkov. Tako je, ali opet da se za one, da ne bude da je baš on bio toliki baja, radio i on to naravno. Znanju nekih drugih većih baja od njega. Naravno, tako da je naravno. To bilo. Ali malo većih baja je bilo od druge Tita. To se vidjelo po njegovoj sahrani. Elem, kaže, to vam je spasilo život što nismo do kraja znali da li ste sa njima dugi. A ja, jesam sa njima vezivao, jer sam hteo u jednom trenutku da napišem knjigu da je komunizam nije utopija, da je moguć, ali sa ljudima, ne sa volovima. Bio sam i u kibucu u Izraelu, na Galilejskom jezeru, kibuc eksperimentalni Genezar. Za one koji ne znaju, opet moram praviti digresiju, jer ja pratim vaše emisije i ja malo sam stariji pa pamtim. Ali kibuci, sistem kibuci u stvari ono što je na jedan izvestan način podiglo moderan Izrael, tako su dali, to je jedna vrsta komuna, jako slična našim zadrugama svojevremeno, porodičnim zadrugama, tako je. E, sada vam kažem, sad malo me, ja sam sklon digresijama, pa posle me vi vratite. Kibuci su, u kibucima je živelo 6-7% izraelskog stanovništva. A oni su pokrivali proizvodnju, poljoprivrednu proizvodnju sa 75%. E onda kad isto kao što je svi kažu da je drug Tito ukinuo zadruge, nije, nego je Stojadinović, jer pojavili su se ovi krupni latifundisti, ovi u Vojvodini, ovi Dunđerski i ta čuda, i sad seoske zadruge su ugrožavale ove Dunđerski. Kako? Meni je otac pričao, bio je Eldo Pilot Kraljev. Izađemo, kaže, još dok je bio u akademiji u Zemunu, izađemo nedeljom u grad, kupimo jagnje, damo ga seljaku, da ga zakolje, da ga ispeče, da nam ga donesemo u naša krila, u Tošanom bunaru, i to su, jel da, i tu kafanu su uništili, i kaže, mi prodamo kožu, i džabe nas dođe jagnje i imamo za pet litra vina. E, i tako su porodične zadruge ugrožavale Dunđersku i kompaniju, i onda ih je Stojadinović ukinuo. Isto je, su kibuci ukinuti iz istog razloga, jer su počeli da ugrožavaju ove takozvane velike poljoprivredne kombinate. Nisu mogli da izdrže njihovu konkurenciju, jer ovde je radna snaga praktično jeftina. Kad sam ja bio u Genezaru, znam da su svi imali 1000 šekela platu, uravnilovka. Bilo je 1 šekel, 1 dolar, a tu je bio i Šimon Peres, predsednik Kneseta. Je bio u kibucu, imao je platu... Svi veliki njihovi su potekli iz kibuca. Jeste. Imao je platu 6000 šekela, on je 5000 davao kibucu. Koliko puta sam sa Tasnom bio s njim, ili ispred njega, ili posle njega, a kad on kreće u Tel Aviv, u Kneset, ili da u parlament, on na tabli napiše minibus kreće tad i tad, ko hoće za Tel Aviv, nek se javi. Ako se javi više, onda ide autobus. Toliko o kibucima, o zadrugama, i ja sam, pa i Badar Majhov su imali svoje komune, gde je važio isti princip, tako da sam ja
hteo to da napravim taj, ne bi bio roman, to bi bilo nešto, ne znam ja kako bi se to zvalo, koji bi žanr bio, recimo neka studija sociološka, ali onda je baš došao Černobil, Černobil me prvo omeo da to završim. Je Černobil dao vetar u leđa da donesem zakon o izgradnji atomskih centrala. Čuvene majske kiše. Jest, jest. Posle Černobila. Kad je Gorbačov čak i prvomajsku paradu organizovao i uprkos tome što je naravno znao što se dešava u Černobilu. A sad ajde da kažem i to. Nije tad bio Gorbačov? Jeste. Sad, je bio Andropov i umro, koji išao posle njega? Ne, bio je sigurno Gorbačov, znate zašto se sećam. Ja slabo baratam sa godinama, ali događaje pamtim. Taj isti Gorbačov koji je organizovao prvomajsku paradu, je posle, kad sam ja doveo, kao predsednik Zelene stranke, doveo sam 2000 dece Černobila na oporavak ovde. I deca su bila razmeštena gore od po Vojvodini, pa sve dole do Kopaonika. I onda, tad kad nisam presvisao, tu sam najviše života se pogubio, počne ovaj naš bratubilački rat, a jedna deca Černobila su mi u Vukovaru i ovamo. I sad to, ja sam morao decu Černobila da spašavam iz Vukovara i da ih vratim ovamo. I sad život je stvarno smešna stvar. Koja je ironija? Meni taj isti Gorbačov me odlikuje medaljom što sam 2000 dece Černobila doveo na oporavak. Međutim, kad je ta medalja mene zatekla, ja sam bio sa mojim sinom na nekim, to je rano proleće kad mi je dodeljena i mi smo bili, već je počelo ono Istarska rivijera, serija turnira, ja sam bio tamo. I ovi iz Zelene stranke mi zovu, pa ej, dođi, ovi iz ambasade traže da ti uruče to, ja kajem, neka uzme bre neko od vas, šta da ostavim sad sina zbog medalje. Tako da nikad nisam ni vidio tu medalju, mada sam je zvanično dobio, a posle neka je godišnjica bila Černobila, i ovdje je dolazio predsjednik Ukrajinske rade, skupštine, i on mi je dao i njihovu medalju. Eto, nju sam primio, ali u ovim grdnim seobama sam nju negde zaturio, ako ne izgubio. Tako da je to bilo veoma, veoma, veoma uzbudljivo. Sačuvao sam živu glavu, ali ja mislim da sam mojim roditeljima skratio živote, a pogotovo kad sam objavio Žitije Savino od Bogumila Monaha, kad sam proglašen za srpskog Ruždija, kada su u jednoj nedelji protiv mene, a što su ustali, taj Amfilohije, Irinej, Bulović, Atanasije Jeftić, nego ustala Akademija, Palavestro i kompanija i ustala Rada Lambada, predsednica CK, SK Srbije, Centralnog komiteta. I onako nije mi baš bilo, mada sam sa tim atomskim centralama sam sve te strahove, ako sam imao, preživeo. Ko je bila Rada? Rada Lambada igrala je njena čuvena akcija kad su ona sa ovim Slovencima igrali na peronu železničke stanice. Elem, tada mi onako nije bilo baš sve jedno, ali kažem, Dragane, kad si preživao Westinghouse, bio si na snajperu i CIA i Westinghouse i JNA, jer su i oni bili zainteresovani,
meni u pauzi sednice u Saveznoj skupštini kad se donosio zakon, prilaze mi admiral Brovec. Mladi ste, teško da ga se sećate, imao čelično plavo oko kod drug Tito i unosi mi se u lice i kaže, vi znate šta radite? Kažem, ja mislim da znam. On je bio tada zamenik ministra za odbranu. Jeste, i on je bio podmornički, mornarički roda vojske. Tako da sam tu su svi, ako sam imao neke strahove, a nisam imao čim sam se upustio u tako nešto, jer su mene u Zemunu rekli, kad sam bio u akademiji Munze Konza, kaže Orle, mogu te ubiju samo jedno, ne mogu dva. Prema tome, teraj. I to je moja maksima kroz ceo život. Kad to prelomiš u glavi, pa šta je ako tu? Bit ćeš prvi koga su roknuli. Ali ako imaš tu misiju, teraj si svoje. Tako da, kad sam postao srpski ruždi, meni je više bio žao mojih roditelja nego mene. Jer ja sam jedinac, majka mi je Popova ćerka, Čale kralje pilot. I u stvari više mi je bilo žao majke koja je mnogo patila i na kraju je umrla od gripa. Afrički virus gripa, mislim, pitanje je da li je to srce je otkazalo. A otac mi je, ako je bio pilot, ako je rušen iznad Berlina, kad je pobegao za savezničku vojsku, pa je letao i za RAF, on je čak bodrio u ovim mojim glupostima. Mene tada spasio od te propagande svetosavske patrijarh Pavle, koji s mojim dedom bio u Prizrenskoj bogosloviji. Pozvao ove svoje bulterijere i kaže, ne drzite dete iz dobre porodice, a oko Bogumila je u pravu. Hau. Tako da je mene od Srpske pravoslavne crkve spasio patrijarh Pavle. Pa ko će sada spasi Pavla? Nema. Sada. Treba li vam sad spasavanje zbilja kad sam... Ja sam se toliko uobrazio da mislim da mi više ne treba niko. Tamo sam na Suvoj planini, tu je kosmički levak. Ja sam uobrazio da sam pod direktnom zaštitom to gore, jer ja dobijam te direktive, kaže ti radi ovo što radiš. Tu pres, kad to kažem, moja, shvatio sam, je završna misija da Srbima kažem da je Isus bio Srbin, da mu je Aleksandar veliki otac, da mu je Kleopatra mati, da je rođen u Ohridu i detinstvo i mladost proveo kod oca u Indiji, da se vraća sa falangama kao ratnika, ne kao neka devojčica. Jedina freska na kojoj Isus ima mač u pratnji svetih ratnika je u Gračanici. Jedina freska na svetu Isus sa mač. U Dečanima. U Dečanima. Znači, on se vraća da povrati očev presto. I on Tiberija sabija čak na ostrvo Kapri, a ganja ga od Dunava gde je došao da otima panonsko žito i da regrutuje mladež srpsku za legije. Nisu Turci izmislili danak u krvi. Pre njih je to Tiberije, i ne on, nego rimski ti imperator. Elem, on ga je sabio na Kapri, ali onda dolazi do izdaje. Petar ga je onda izdao. Ako je nešto tačno u ovim zvaničnim evanđeljima, to je ono kad on njemu kaže
Cepo ćeš me izdati dok prvi petlovi za Kukuriću. I on ga jeste izdao i to je Senkijević vešto i mudro rekao kroz svoj roman Quo Vadis Domine, jer gde to Petar kaže Isusu? Na kapijama Rima koja vode ka albanskim gorama. Znači, Petar je već bio u Rimu kad Isus dolazi, a Petar je čuo da je on razapet u ovome, kako se zove, u Solunu, gde je došlo do pregovora, gde se sklonio Tiberij kad je bežao sa Dunava i pozvao ga je na pregovore. I onda ovaj sa Jovanom Krstiteljem, svojim bratom, oni su bili vođe te pobune, iza koje su stali narodi Dalmata, Ilira i Panona. Masovni ustanak. I oni uđu onako u Solonsku tvrđavu kod izroda, Iroda, i ovi hoće da zloupotrebe to, ubiju ovoga Krstitelja, njegovu glavu na kolac, a njega vežu na stup srama, misleći da će tako da obeshrabre ustanike. Međutim, ustanici grunu, ludaci Srbi, tračani, i oslobode Isusa, tako da je ovaj jedva spasio gaće Tiberije bežeći ka Rimu. I sad je Petar dobio informaciju da je Isus razapet u Solunu. I on ga zgranut pita Quo Vadis Domine, kao otprilike otkud ti, gospodaru, ili šta radiš ti u Rimu sad? I on mu kaže, evo dođu da me još jednom izdaš. I on ga je izdao kad se Isus prerušio u ribara i sa korpom riba gde je bio mač, hteo da dođe na ostrvo Kapriko u rezidenciju Tiberijevu. Ovaj ga je druknuo, hteo je kao Miloš Obilić ovoga od učkura do bela grla, ovaj ga je druknuo i njega vežu za stup srama, to je drugo Isusovo raspeće, kod Koloseuma u Rimu, ali pošto su tračani gladijatori Srbi, odnosno bogaraši, kako nas iz istočne Srbije zovu ovi Šumadinci i ovi drugi Srbi, oni ga skinu, nije smeo Tiberije da ga ubije, jer se plašio da opet ne izazove gnev ustanika, i on se razočaran s ishodom ustanka vraća u Indiju. Jedno vreme boravio u Dubrovniku i onda ipak se malo oporavljao od tog raspeća i vraća se u Indiju. I sada kaže se da je Tiberije potpisao primirje sa vođama ustanka tog i Dalmatima, Panonima i Lirima je dao pravo građanstva rimsko, a ne kaže se s kim je potpisao. Potpisuje sa Isusom, sinom Aleksandrovim i Kleopatrinim. E sada, kako je to zataškano? Pa zataškano je tako što je Konstantin Veliki, moj Nišlija, bio kopile Dioklecijanova, ali koji ga odmah nasledio na prestolu. Ovo je 301. umro, ovo ga je 302. već nasledio. Nije mogo sam da bude, pa je tu bio i Likinije. I to je ono kratko dvovlašće carsko Konstantinovo i Likinijevo. S tim što je... Se nisu Avgust i Likinije ratovali? Molim? Avgust je imao Likinija, koliko se ja sećam, ovde su se nešto krizali kod nas u Sremu i koje kude. Ne, ne, oni jesu, ali je Likinije... Kasnije? Je kasnije. Zašto je važan Likinije? Likin je važan, on je isto Srbin iz Popovog polja kod Trebinja, ali je važan zato što je njegova
prababa je olimpijada mati ovoga Aleksandra. Ako priznamo da je postao moj Isus, onda je Isusu baba, a Likinu je prababa. I sad je u toj koaliciji Konstantin i Likinije, Likinije je bio jači igrač jer je imao ovaj pedigre koji Konstantin nije imao. Onda da bi to Konstantin nivelisao kako tako, on svoju sestru Konstancu daje Likiniju za ženu. Iz tog braka se rađa sin. I onda se tu Konstantin malo izračunao, kaj čekaj bre, ja sad polako postajem suvišan u toj koaliciji, on ima naslednika koji je od Aleksandra, to je od Isusa, iz te carske loze. I on ubija Likinija, ubija svoju sestru i ubija tog malog. Ohrid je sravnio sa zemljom, u Ohridu je bilo 365 hrama. I onda seli predstavnicu iz Niša, jel da, na Bosfor, a njegova mama mu pravi novi Jerusalim, ovaj današnji, koji je za mene Potemkinovo selo. Tamo se ništa od biblijskih događaja nije desilo. Sve se desilo od Dunava do Soluna. Tu je teritorija i Starog i Novog Zaveta. Mi hoćete kažete da Jerusalim koji danas postoji je zapravo napravljen 300, jel tako, u četvrtom veku, ako sam dobro znao. Šta? Hoćete da kažete da je današnji Jerusalim, jel tako, napravljen u četvrtom veku? Da, ne, čak nije ni, ako se držimo ove zvanične hronologije, po mojoj hronologiji, ovo moram da objasnim. E sada, da bi Konstantin, koji je bio okružen, jel da, Jevrejima i Grcima, koji su usrećili sve, pa i nas, oni, da bi razdvojili Aleksandra od Isusa, oni umeću 300 godina između Kleopatre i Aleksandra. Kod Plutarha lepo piše da se Filip, mada on i nije otac Aleksandru, ona je u hramu začela bezgrešno sa prvosveštenikom, tako i pričala sinu da je on Boži sin, Filip se ženi Kleopatrom, a olimpijadu, znatno mlađom Kleopatrom, a olimpijadu je otera. Na svadbi Ptolomej, otac Kleopatrin, diže pehar u slavu malog koga će naslovnika koja će Kleopatra roditi Filipu. Aleksandar ustaje i gađa Ptolomeja peharom u glavu. Filip ustaje, vadi mač, kreće na Aleksandra, ali već je dobrano pijan i na pola puta pada. Aleksandar kaže, evo ovaj koji hoće da osvoji ceo svet ne može da stigne do mene. Posle 2-3 nedelje Filip gine u lovu, jel da? To znamo. To je radio i drug Tito i Stalin, pa i ostala gospoda srednjevekovna. Tako da Aleksandar uzima Kleopatru, ona ostaje s njim u drugom stanju. Ostaje s njim u drugom stanju i on ide za Indiju, ona ostaje, on je poverava Juliju Cezaru, koji je general njegov za Apenine, kao što je Ptolomej bio otac Kleopatrin, general za Egipat. Cezar odjednom vidi svoju šansu, a Plutar i hoće da prisvoji sina, tako njega nazivaju i Cezarionom, što ga je došlo i u glave u rimskom senatu kad su ga izboli mačevima Brut i kompanija, jer nisu htjeli da im jedan Makedonac, jel da, bude Cezar. Tako da, da bi se sve to sakrilo, pravi se 300 godina između Kleopatre i Aleksandra.
Ali šta ih odaje? Ovo, tu mi je Fomenko mnogo pomogao, znamo ko je, jel da? Fomenko je izračunao, ovaj moderni teoretičar zavere i krađe vekova, bilo ih i ranije. Fomenko, pošto čovjek bio astrofizičar, akademik, on je gledao, nisu mu se položaj zvezda po njemu u vreme Ptolomeja i Kopernika trebalo bi da bude slično nebo iznad. Međutim, vidi da nije. I počne da čačka, čačka i dođe do krađe vekova. Elem, da bi se vekovi, da bi se kralo, da bi se manipulisalo istorijom, a da se krađa ne vidi na nebu, krada se po 297 godina. Toliko treba nebu da se okrene i da se vrati na mesto i da se krađa gore ne vidi. Jedne noći, evo, 14. februara, ali ne ovog, nego ono tak, lanjskog, meni neko posle ponoći šapuće, da li je moj anđel čuvar, da li je inženjer ovaj od ozgo sa Sirijska, kaže, ustani i oduzmi godine Kleopatrinog rođena od Aleksandrovih. Dobijem 297. Kaže, uzmi, ovaj, postojao je Ptolomej prvi, Ptolomej drugi, Ptolomej otac i ovaj brat njen. Oni su nakarikali još 12 Ptolomeja, o kojima nema nikakvih biografskih podataka, nego sad od kada su do kada vladali. Kad se sabere ovaj, vladavina dinastije 14 Ptolomeja, opet se dobije 297. To je, evo, možete i vi, može svako ko ovo sluša, ovaj, da proveri. E, znači oni su ugurali Ptolomeje između Kleopatre i Aleksandra ovaj, da bi sakrili da je Isus sin Kleopatre i Aleksandra. Pravo ime je Isusovo je Aleksandar Helios i mati Kleopatra mu je to ime dala da se zna čije je dete. Helio. Ovaj, sa ovim je i Aleksandar krenuo ovaj, na Indiju. Isus je verovao u nepobedivo sunce, pa i taj car Konstantin koji je sve ovu, napravio ovu krađu, vele krađu ovo, istorije, i on je, jako je zvanično priznao jednu izopačenu verziju hrišćanstva, on je na ovom samrtnom odru rekao umirem pod nepobedivim suncem. Ovi, rekli ste 325. godina Nikijski sabor. Nije Nikijski sabor tad bio. Ja sam izračunao da je Nikijski sabor bio 50. godina i to evo u mom romanu piše da pokaže se da je okrit pravi Jerusalim i da između Isusa i Save Nemanjića nema više od 50. godina. Jeste suludo, ali ko mi opet daje vetar u leđa? Lomsang Grampa, tibetanski lama, piše o tome kako je Isus bio u ovome, u Indiji, na Tibetu, da je bio u Lasi njihovom, ono što je za nas Sveta Gora i Hilandar, to je za Tibetance Lasa. Da je bio tamo i kaže, pokupio je sva ove znanja naša, ovaj, i napravio je, kaže, za zapadnjake divnu religiju. Ovaj, ali, kaže, koje je 60 godina posle njega na saboru u Konstantinopolju grubo izopačena. Ovo jedno od prvih izopačenja je da su žene potpuno izbačene, ne mogu da budu apostoli, ne mogu da budu prvosveštenice, jer su jel da prljave i ostale jel da gluposti. A ovaj moj roman se zove Veronika. Veronika je jedna o sedam žena koja je bila ispod raspeća Isusovog u Rimu. Bila je mama Marija, tu se pojavljuje i Kleopa,
I ja mislim da je to omaškom ostala Kleopatra, da je to jedno ime za mamu Mariju i za Kleopu. Onda je tu Marija Magdalena, pa je tu Saloma, pa su tu Marta i Marija sestre Lazareve i tu je Veronik. Tako da sam ja u jednoj mojoj kolumni za Nin napisao i izgleda da je overeno, nigde nema muškaraca ispod raspeća, sem malog Jovana, učenika. Tako da sam ja u jednoj kolumni napisao ispašće da je ranohrišćanski pokret bio feminizam, a da su kasnije to preuzeli ovi muškarci koji su apostoli, pre svega Pavle i Petar, i napravili tu jednu izopačenu judeo-hrišćansku Petropavlovsku doktrinu, gde su potpuno izopačili Isusovo arijevsko versko učenje. Ako hoću da pravim neke paralele da bi bio slikovitiji, to vam dođe kao Marks je pričao jedno, onda je došao Lenin pa je to malo izopačio da bi Stalin do kraja to tu ideju upropastio. Ovde se dešava to nešto slično i Nikejski sabor je dakle bio 60 godina posle Isusa, a ne 325. kako nas zvanična hronologija hoće da nas ubedi. Dobro, ali ja se moram da spitam, ako vi kažete da razlika između Isusa i raskid i Svetog Save 60 godina, pa to nije 327, to je 1000 neka godina razlike. Dobro da me to pitate. Čak ni onih, ja sad pokušavam u glavi dok mi ne mogu da i tri puta pod 327, pa mi opet malo fali. Bravo da ste me to pitali. Znači, ukradeno je tu skoro 297 godina između Kleopatre i Aleksandra. I tu su nagurani Ptolomeji. Druga veća krađa, Ljubomir Stojanović, akademik predratni, je 12 godina potrošio na sakupljanju i izučavanju starih srpskih rodoslova i letopisa. I sa užasom konstatuje da je u svim rodoslovima piše da je car Nemanja, ima titulu cara, unuk cara Konstantina Velikog. I sa užasom konstatuje da je potrošio 12 godina, a da rodoslovi nisu naučno validni, jer se pravi rupa, on kaže, od 800 godina. A evo i vi ste rekli, nije 800, nego to je skoro 900, znači 297 puta 3, jer tako se krade. Ovamo 297, ako hoće da ukradeš više, moraš da množiš 297 ili sa 2 ili sa 3 ili već koliko ti treba. Jevreji su tako ukrali, oni su napravili svoju istoriju od 1300 godina, a Mojsije, u koga oni svojataju, a koga nam je Freud vratio, jer je rekao da Mojsije nije Jevrin, Mojsije je ujak Isusov. Prema tome, nema 1300 godina jevrejske istorije. Jevreji kad kradu, oni kradu onako na krupno. A ovo što ste vi pitali, znači ovamo imamo u srednjovekovnoj srpskoj istoriji imamo rupu od 900 godina, znači i plus ovih 300 ovamo, to je 1100 godina. Tako da mi danas živimo, ja sam to i računao, da živimo u nekoj 891. godini ili neka smo tu. Zadužio sam jednog matematičara da mi to sve precizno izračuna, da bi kad to budemo objavljivali da to bude u dlaku tačno.
Tako da mi ne živimo u 2020. Mi živimo u, po mojoj hronologiji, od kraja 9. 10. možda početke 11. veka. Najnoviji dokaz za to imam, evo, Narodni muzej je otkupio neku zbirku kovanog srpskog srednjevekovnog novca. Novac je datira od 13. do 15. veka. Pa čekaj, se ranije kovao novac. Mi nemamo novac od pre 12. 13. Kovani novac mi nemamo. I ne možemo da ga imamo, jer to vreme ne postoji. Mi imamo Čekaj, ne mislite, mi nemamo ili generalno nema sa... Znate šta, mene ne interesuje da li Evropa ima ili nema. Ja gledam Srbe. A i evropska istorija po istoj je šemi pravljena kao i srpska. Najnovija istraživanja jednog našeg čoveka, Nikolića, koji živi u ovome Stuttgartu, pokazuje da Karlo Veliki uopće nije postojao. Da Dante nije postojao. Da je ono što sam ja na ovom našem primjeru radio sa Aleksandrom, Isusom i Nemanjićima, da se slično dešavalo i tamo. Isak Njutn je, jel da, kao veliki naučnik, ali on je, pokazuje se sve više i više da je on važan kao ezoterista i kao osnivač moderne masonerije. Isak Njutn, znate šta je rekao? Isus je samo matematička tačka. Znači, ako je ovo prava linija, ovdje je tačka. Od te tačke ovamo je stara era, ovamo je nova era. I sad oni ređaju događaje onako kako njima odgovaraju. Recimo da se sve dinastije, kako se zove, evropske, da se njima napravi mesto, onda se širi. Tamo gde treba da se nešto sakrije, to se izbacuje. Kako u novoj eri, tako i u staroj eri. Kažem, ja niti imam vremena, niti hoću se bavim evropskim krađama i prekrađama vekova. Ja sam se koncentrisao na naš srpski slučaj. Ja konkretno pitam, jeste spomenuli novac. Da li se radi o novcu, da li se radi o nedostatku, vi kažete nemamo novac, znači ako se ja sad sećam dobro družeći se sa ovim ljudima koji su se bavili tim periodom, iskopavanjima i tako dalje, rimski novac se koristio, ono što mi zovemo rimski, ali tako, on se koristio malte ne negde do srednjeg veka, ne malte ne, nego i do tamo nekada. Odlično da me to pitate. I onda sad razmišljam, to je, kad to pričate, ima logike u tom smislu, jer znači zaista fali par nešto malo godina. Odlično, odlično me postičete, mamuzate. Mi imamo rimski novac, tu Konstantin Veliki, ovo, ono, i pap, onda srednjevekovni. I tačno nema kao da se nije kovalo 800-900 godina. Nema. Reći ću vam jednu drugu, isto sa Srbe, neprijatna stvar, ali neko mora da ih malo šprica u guzu. Pitanje je da li je postojao kosovski boj. Ja sam došao do toga da, jer mi nemamo ni jedan artefakt sa kosovskog, mač, šlem, mamuza, oklop. Nema ni jedan narodni, ni jedan muzej u Srbiji, ama nema prsten sa kosovskog boja.
Kosovski boj je mnogo... Ako gledate šta Srbi čuvaju, Srbi ne čuvaju ništa, pa mislim to je... Ne, ovaj... Oni biti reper. Ali, ipak ako je to bio takav sudar dve vojske, nekog traga je moralo ostati. Makar Srbi i nenamerno ga sad... Pa kaže da je u turskim zapisima da je to jedan onako dosta opisan događaj. Šta piše u turskim zapisima? U turskim zapisima, malo sam bio grub kad sam rekao da kosovskog boja nije bilo. To je bio blitzkrieg. Miloš je ubio ovoga, da ne objašnjam detaljno po Gerasimovom letopisu kako je Miloš uopšte mogao da priđe tako Miloš Muratovom šatoru, a onda je Bajazit iskoristio mu njeve. Veliko pitanje je da li on zaista se ladio ispod šatora dok mu je tolika vojska tu, to je sad isto jedno veliko pitanje, da li je zaista sedeo oko danas ove što sede, pa ne znam, ono, igraju džojsticima, bombarduju neku zemlju. Ako hoćete... Ne vjerujem da je baš tako moglo. Baš Bajazit, odnosno Murat bio, eto, ono što smo gledali tamo, sedi ispod čadora, pije ladno vino dok se ovi oko njega lemaju. Malo je neverovatno, priznaći. Ne, sigurno nije ratovo, ali ako hoćete, ispričat ću vam šta piše u Gerasimovom letopisu, a Gerasim je hilandarski iguman koji je prvi stigao na Kosovo, ja ga zovem prvi ratni izveštač, i ti izveštaji su najtačniji. A samo da završam, ovaj, znači, Bajazit je ubio ovoga. U tim turskim zapisima koje pominjete, kaže, turska vojska napustila je Kosovo u smira i dan. Pa čekaj, ako su pobedili, što su napustili Kosovo? Nisu pobedili, to je, otkud vam sad taj podatak? Pa, gde ste našli da su pobedili, nije jedan podatak. Ali oni su se, znači, to nije bila tako žestoka borba, da bi se okončala tako brzo i kratko. To je bilo ovo ubijanje, brzopotezno ubijanje dva vladara i na tome se završilo. I pata karta, što bismo rekli kad već upoređujemo ovo. A kako je Miloš mogao da priđe? Sad moramo malo i knjeza Lazu da čašne možda. Ili cara, zavisi koje izvore gledate. Nikad nije bio car. On je bio knjez Lazar, on je bio dvorsko-nemanjičko Kopile. I on je, Kopile su bez skrupula, to i danas nama vladaju, jel da, Kopile. I kroz celu istoriju se biraju Kopila zato što ona nemaju skrupula i Kopile će uraditi ono što nijedan ili normalan čovjek. Napako, vi hoćete kažete i danas vladaju neka Kopila, nije valjda dotle došlo? Pa dobro, znate i na koga mislim. Bolje da ne znamo, ja se ne... Da, znači, tu ne mislim samo na aktuelno Kopile, nego... Stavite kod Miloša. Taj Lazar Kopile Nemanjičko dvorsko je optužio Miloševog oca Altomanovića da je primio bogumilsku veru. On je spaljen na Lomaču, a Laza uzima i njegove zemlje sve do Užica. Hoće da ubije i malog Miloša i sestru Milicu mu. Čobani kriju Milicu, a malog Miloša u zaštitu uzima Kraljević Marko. I Kraljević Marko ga neko vreme čuva, ali pošto je jelda jagma sa svih strana, on ga daje Muratu. Kaže, evo ti ovo dete, kad kreneš na ovu stranu, treba će ti i tekako. By the way, što biste rekli vi Srbi, car Dušan silni, po meni jedina svetla figura kod Nemanjića, je hteo Murata za zeta. Znači, on je već osjećao, iako je bio silan i moćen, on je osjećao da treba da globalno je video stvari i hteo je da sa Turskom imperijom uđe u neki, jel da, dil, kao što Erdogan sad pokušava sa Putinom.
A neki autori kažu da je između ostalog zato i ubijen jer je bio rešio konačno pitanje. On je hteo da napravi jedan konačni udar na Turkije i da završi pitanjima. Dušan. Da, jer on je jedini imao moć u Evropi u tom trenutku da se zavrti, da ih očisti i da ih vrati jedno 100-200 godina unazad. Jeste, ali je i ova opcija bila u igri, da mu Murat bude zet. Elem, mali Miloš je kod Murata stasava u momka, u viteza, koji je šef Muratove telesne garde, koju čine Čerkezi. I, jel da dolazi se ovamo na Kosovo, i sada u tom Milošu ipak progovorio neki Srbin, i on tajno napušta turski logor, dolazi na čuvenu Kneževu večeru, i to je ono, oni ga smatraju izdajicom, da je došao da ih špionira ovo ono, on kaže, sutra ćemo vidjeti ko je vjera, ko je ne vjera. Sutradan on verovatno još te večeri pravi plan sa Kosančić Ivanom i Toplicom Milanom kako da uđu u obruč Muratov, a koji se sastoji od dvostrukog kamiljeg prstena. Oni koriste taktiku Aleksandra Velikog, koji je tako uleteo kod Darija Perskog cara, a ovaj pa koristi taktiku, to sam gledao svojim očima, vučjeg čopora. Pošto ove moji seljaci otvaraju goveda u maju gore i u oktobru ih spuste, obilaze, bacaju im so, vodu, ovo, ono, i gledao sam u sred leta, kad čopor vukova krene da zakolje neko tele, krave naprave obruč sa rogovima ka vucima. A vuk nije tako opasna životinja, on je ko seoska džukela. Obično oni ni rastom nisu veliki, jer moraju oni pređu dnevno i po 50 i po 100 km u potrazi za hranom. I sad, krava je za njih respektabilna neprijatelj. I sad oni se podele u dve, tri grupe, ovi odavde, ovi odavde, i negde se napravi rupa, neka krava luda istrči iz obruča, ili pođu dve, tri, napravi se rupa i oni uleću. Tu taktiku je znao i Aleksandar Veliki i Miloš Obilić. Što opet govori da između Obilića i Aleksandra nije tolika hronološka razlika kako nas uči zvanična hronologija. Elem, oni udaraju tako iz tri pravca na Muratov obruč, Miloš ulazi, i sad po najnovijoj verziji, koju sam čuo nedavno, Miloš nije ni ubio ovoj Murata, nego ga je samo dokrajčio. Jer, kad su oni došli pred Muratov šator, oni su mu ponudili da on sam sebe ubije, da mu oni ne osecaju glavu kao kakvom drumskom razbojniku. I Murat je probao da napravi sebi ono harikiri, što bismo rekli, od učkura do bijela grla, ali verovatno to nije trenirao mnogo, i samo Miloš je morao kopljem da ga, jer ispred šatora stoji azijatsko koplje kad se dođe na tuđu teritoriju, i kaže se, ako ima junak kod vas, neka dođe da uzme koplje. E, tim kopljem Miloš zavrti pocepa creva ovome. To je tako detaljno opisano u Gerasimovom letopisu da kao da je i taj Gerasim bio očevidac svega toga. U svakom slučaju imao je svedočanstvo očevica o Muratovoj pogibi. Tako da, naravno, Kosovo je naše i po meni ni po koju cenu ga ne smemo dati. Ali taj kosovski mit moramo malo da upriličimo.
jer nema velike vajde o tome da crpimo iz tog kosovskog mita neku energiju koje nema. Imamo mi i danas dovoljno... Kako nema, pa tu... Kako vi kažete, kosovski mit, sad, da li je mit, da li je stvarnost, to za neku drugu emisiju dostavimo, ali gledajte, vi to znate bolje od mene, pa tu je, dešava se na Vidovdan, dešava se u to vreme, Nemojte da me tu samo čačkate. Toliko, pa mora malo, toliko toga je pomešano u tom mitu i toliko toga ima iz bliže i dalje istorije i svega da... Niste mi dozvolili da završim rečenicu. Samo izvolite. Znači. Nama ne treba neka energija iz kosovskog mita, jer mi tu energiju nosimo i sad. Ja sam rekao... Hoćete da kažete da sad trenutno u Crnoj Gori se nosi ta energija po Beogradu? Naravno. I to nije ta energija, kako da kažem, ona se ne regeneriše iz tog kosovskog mita, ona se regeneriše iz današnjih potreba, istorijskih potreba. A kad ste pomenuli Vidovdan, to je još zašto je zakazan kosovski boj za Vidovdan? Zašto taj car Laza nije zakazao za Uskrs? Zašto za Vidovdan? Zato što je znao da samo tako može da uspe mobilizacija. Jer Srbi jesu na silu primili to judeo-hrišćanstvo Petropavlovsko, ali su još slavili Boga Vida i samo tako je mogao da ih mobiliše. To je priča, znate koja? Stalin srušio sve crkve, ne znam, pobio ne znam koliko sveštenika, ne znam koliko poslao u Sibir. A kad mu je Hića došao do Stalingrada, on poziva... A onda Bogorodice kruži iznad. On poziva sveštenike, vladike i čuda na tribinu, defiluje vojska, a ovi ih blagosiljaju. To je ta priča sa Vidovdanom cara kneza Lazara. I zato ja mislim da mobilizacija nije ni uspela. Da je naša vojska bila samo... Da, ja moram vas pitan, samo digresije. Da li je zaista on srušio te crkve ili neko drugi? Jer Stalin je jedini, koliko neki autori kažu u zadnjih stotine godina, koji je imao imperijalni duh Rusije. Rusija za vreme Stalina bila imperija. Jeste. Ni pre, ni posle toga nije. Jeste, ali ja ne mogu da verujem da se u njegovo vreme vrši taj teror na hrišćanima. Pa morate, velika država, pa evo Amerika što danas radi. Nacistička zemlja, 1+1. Koju slobodu imate? Naravno. Ali vezuje se za Staljina. Staljin je pozvao vladike... Marketing, to što se vezuje, to je... Sad ste sami rekli da je morao car Lazar da koristi Vidovdan da bi mogu da privuče. Znači, tako isto je... Ja mislim da, između ostalog, ta mobilizacija na Kosovu nije uspela, da je naša srpska vojska bila uglavnom plaćenička, da je Vuk Branković, kao teški oklopnici Vuka Brankovića, su bili Germani. Kao što je pre toga... Preteča Guderijana i njegovih koncerta. Kao što pre toga Nemanjina vojska je plaćenička, jer samo germanska, jer samo jedna takva vojska i jedan takav čovek u kome u Nemanji ima malo srpske krvi i germanske. Kada je Fridrih Barbarosa prolazio, on ga je dočekao kod Aleksinca, to znamo, jel da gozbe lale lule, i on ga je jedino pametno što uradio Nemanja, što nije počeo za Jerusalim, nego je ovu budalu propustio, on se udavio tamo pijan u nekom potoku.
Samo jedna tuđa vojska, kako je bila i Nemanjina, je mogla da se tako surovo obračuna sa jednim srpskim narodom, da pali do kolevke. Mi danas pričamo gluposti o Srebrenicama i o genocidima. Pravi genocid je Nemanja sproveo nad Srbima. Jer je po nalogu, jel da, vizantijske kominterne morao na silu da sprovede hrišćanstvo zajedno sa svojim sinčićem Savom i da satru do kolevke sela u kojima se još slavio Bog Vid. E onda kad su Turci došli, ajde Srbi na Vidovdan. E pa neće da može. Neće da može. Pa ovo neće da može kad su izašli i pobedili Turke? Nisu, pobedila je... I zaustavili su ih stotinja godina u napredovanju. Da, ne, pobedila je profesionalna plaćenička vojska Vuka Brankovića, koji je, jel da, kao jel da izdajnik, a čovek je počistio po svom krilu tursku vojsku da od njih nije ostalo ni traga. I, kako kaže narodna pesma, zašto mobilizacija nije uspela? Kaže, svi mi da se u so pretvorimo, to uhode, jel da izmeštavaju, ne bismo Turcima čorbu posolili. Ali, dobro, i ta vojska srpska koja je bila, ona je obavila ono, u jednom cugu je obavila u jednom danu to. Pa dobro, ali to isto možete reći za 99. godinu, da se svi u so pretvorimo, ne bi se mogli da im ostavimo, ali opet nisu odradili to što su htjeli. Naravno, ovo je naravno, ovo je, jo, da ne pomenjamo 99. Ovo je, nisu to oni Srbi od onda. I nisu... A dobri su bili ti Srbi 99. Moram se priznati. Barem ovaj momci koji su stajali dole na granici. E vidite, oni su koji treći mesec su u Pionerskom parku, ili tako? Ja mislim četvrti već. Ili četvrti, još bolje. Ja ih redovno obilazim, jer ja pešačim po Beogradu, evo, vozim se tramvajem ili trolom, jer su mi to onako gospodska vozila, tramvaj pogotovo, kad je Španac, to je, odmah mislim da sam u Cirihu. Ele, idem pešačim po Beogradu, prolazim kroz Pionirski park, navratim, 4-5 puta sam im se nudio da im pomognem, onako što je u mom, jel da, u mojim mogućnostima, što će reći medijski ili ovo. Oni su bili prema meni sve podozriviji i podozriviji, tako da sam ja na kraju odustao. Tako da u posljednje vreme i ne svraćam u šator, valjda su se naljutili kada sam im posljednji put rekao, dobro bre, dokle ćete tu da čekate? Ili vi štitite mog Aleka ili treba da upadnete tamo. Ovi taksisti dođoše i nisu dobili baš sve što im su tražili, ali Alek im je nešto dao. Šta vi čekate? Ovi će da mi kaže, znate šta, mi smo naoružani, pa kratka pauza, strpljenjem. Ajde da kažemo da su naoružani strpljenjem, ali nešto mi tu sa njima u tom Pionirskom parku neštima. Ne znam šta da mislim više o tome. Da oni koji su tamo na košarama, ja sam, jedna moja kolumna posvećena njima se zove pred Spartanskim šatorom. Ja sam njih uporedio sa onih 300, jel da, Spartanaca koje su u Termopilu pobili 20.000 Persijanaca i pobili bi još možda toliko da čobanin nije odao da postoji kozija staza da može da im se priđe sledeće. Znači, ja sam njih uporedio sa Spartancima, ali ovi Spartanci ne znam šta rade, šta čekaju, koga čekaju.
obilaze ih, znam razni generali. Neke cenim, neke baš i ne cenim. Ne znam, potpuno su mi nejasni. Pa ja nisam tu glasnogovornik njihov, ne mogu ništa da kažem o tome, apsolutno ih kao čovjek podržavam i smatram da treba da dobije ono što traže. Ama to nije sporno. Ali ovaj način, ne znam, to je njihov izbor i jednostavno negde i vi, to što kažete, meni nema logike da taksisti koji ničim zasluženo dobiju 5000 evra, mi to plaćamo, šta će to njima, kao i ovako on skradu kad nas voze i šta ti znam, prave haos po Beogradu. Meni je samo nejasno da su oni tu, evo vi kažete, četvrti mesec. Da li... gledajte, Hrvati su, tako su mi rekli kad smo radili tu priču, Hrvati su stali 200 i neki dan, oni su spremni da stoje duže od Hrvata, tako da... Jer veliki problem, pazite, da ja to vidim ovako. Mi nemamo više neprijatelja, ali tako, sami tim nemamo vojsku, sami tim nemamo potrebu kulta časti, kulta domovine, kulta odbrane. I onda, prosto, ti ljudi su samo višak. Pa ovo što se dešava sa ovim Spartancima sa Košara, to se dešavalo i posle Prvog svetskog rata. Tako je. Moji dedovi su se vraćali sa Karađorđevim zvezdama i prodavali su Karađorđeve zvezde za džak brašna. I psovali su i ovoga kralja Aleksandra. Regent. I ovoga, kako se zove, i Nikolu Pašića do groba. Tako da, to je nešto ko Srba... Interesantan paradoks Srba... da je Tito dao neka veća prava i da su oni blagosiljali ovi Solunci nego... To je, ne znam šta je to ko Srba nešto, neki feler, da se tako odnose prema svojim starinama i junacima. Prema herojima, da. To je, ali to je, kako da kažem, nije to samo ovo vreme, to je, imate i Laza Lazarević je pisao po Svečistu narod, po Zlati i Turski ratovi, tako, bilo je to, to je prosto... Pa ne, ali to se, eto, stalno nam se to vraća, taj odnos prema... Zato što ima mnogo heroja i onda je to normalna stvar, oni koji nemaju, ti mali narodi koji imaju po jednog, dva, izaberu nekog, izmisle ga i onda ga veličuju, oko nas svaka ulica bar tri. Vaše objašnjenje je cinično, ali tačno. Pa, logično. Da. Moram nešto da vas pitam, da se vratimo na kibuce, ali samo kratko, pošto je, vi ste rekli, oni su konkurencija velikim kompanijama i tako dalje, isto kao i što je bila zadruga. Jer nije to možda i srpski seljak je prvi zapravo u Evropi, kažu, koji je izašao iz feudalnih odnosa, da nije u suštini gušenje slobode. Jer kad ti imaš hranu i kad ti si nezavisno, pa jeste, em si slobodan, em si veoma ljuta konkurencija ovim takozvanim velikim poljoprivrednim kompanijama koji imaju skupu proizvodnju, pre svega imaju te mehanizacije, čuda, veštačka đubriva i sve to poskupljuje njihove proizvode koji su, gle čuda, manje kvalitetni od ove proizvodnje. I postajete zavisni, tere vas u zavisnost u kompanije. Mi smo sada zavisni jednostavno, malo te ne da poljoprivrede nemamo i šta nam gazde sa zapada ili istoka pošalju, to jedemo. Tako, već duže vreme paradajz uvozimo, dakle, ono veše, pa ne znam, paprike odavde. Pasulj. Pa iz Kirgistana, ja ne znam i gde se taj Kirgistan nalazi, a jedemo pasulj. Da. To je. Pa to samo govori, ajde da ne svaljujemo sve na moga Aleka, to je kontinuitet od druga Tita, koji je, odnosno, nemojmo i na druga Tita, to je od Stojadinovića, što sam rekao. To da se srpski seljak što više, ako može, najbolje bi bilo kad on ne bi ni jeo leba, ni pio vodu, a da nešto radi i da ti daje to za džak. To je, kažemo, takozvanog ranog kapitalizma srpskog, o kome Svetozar Marković još
pisao i on je prvi skrenuo pažnju na to da formiranje te nove srpske buržoaske klase je upravo potpuno eksploatatorska prema seljaku. A da ne idemo malo dalje, i taj isti Svetozar Marković je rekao da su posle srpskih ustanaka oslobodilačkih, jel da, seljaci bili u gorem položaju nego u vreme Turaka. Je on bio malo previše indoktriniran. Nije on izmislio Drumović je poželiti Turaka, ali Turaka neće biti. Pa nije u tom kontekstu. Hajduk Veljko je imao harem. Znači, koliko su se... I danas ovi jaki momci imaju više rijeva, to nije normalno. Ne, dobro, sad vi hoćete na šalu da okrenete. Ali, hoću da kažem, od kneza Miloša, koji je možda jedini onako od svetlih istorijskih ličnosti, ali počeš i od toga da nose kečeta, turski se oblačili, oni su čak poprimili te turske osobine zaključno sa haremom. I poprimili su to da srpskog gežu treba stiskati dok ne crkne. To su oni od Turaka naučili. Kako poprimili kad taj gedža, kako vi kažete, je bio slobodan seljak? On nije bio u feudalnom odnosu. On nije bio u feudalnom odnosu, ali su mu nametali takve poreze. Desetak. I onda je bilo desetak. E pa kod Turaka nije bio desetak. Jeste. Ne. Ovi su imali žešću poresku politiku od Turaka. Turci su bili za toliko, pa ne bi oni ovde ostali... Neki kažu 500, nije 500. Od 150 do 350. Jes, jes. E, pa ne bi oni ostali ni toliko da nisu bili mudri. A zvijezdici bi rekli da su imali podršku sa zapada, pa su zato ostali. Pa dobro, ali ja vas vraćam na ovu poslovicu, odnosno izreku, Drumović će poželjati Turaka, Turaka neće biti. Kao što mi smo mislili posle druga Tita ne može neko veće zlo da nam se desi. A desilo nam se vrlo brzo. Moram da pitam nešto, kad ste spomenuli Petru Kelly, vi kažete, vi ste malo ironično rekli da je kod nas bilo slobode više, ali stekao sam utisak da ste vi negde to malo i mislili, da su mi imali ipak više slobode u tom socijalizmu nego oni na zapadu. Pa evo sad ću da vam kažem nešto iz moje profesije. Ja sam kao novinar, kao skupštinski izveštač, ja sam dolazio na sednice izvršnog veća, što bi se danas reklo vlade, u klompama, farmerkama, kao hipi, sa torbom od kozine, u kožuvu ženskom sa onim šaricama, pošto mi je to kao bilo hipi. Ja sam prvo tako garderobiran dolazio na sednice Milenka Bojanića, Čkrebića, Stambolića, koliko sam ih promenio, 4-5. Pritom, sve što ministri dobiju od materijala, članovi vlade, dobijemo i mi koji sedimo ovako iza njih. Šta znam, Tanja Lenar, Duca Radovanović iz Tanjuga, Đekić iz politike, mi sve papire dobijame koje dobijaju ministri, članovi vlade. Slušamo sve što se priča, njihove kavge. Jedino kad je državna tajna, mi dobijemo i taj materijal na kome piše državna tajna. E onda predsednik kaže, ovo ne pišete. E sad, naravno da sam ja bio jedan od onih bezobraznih koji kao ne pišem ove nedelje, pa prođu 2-3 nedelje, pa sam ja iz nezvaničnih izvora saznao da Smederevska železara ima 2 milijarde dinara gubitaka, što je bilo užas od informacije. Pa od variole umrlo 18-19, a ne 2000 i tako.
Elem, ja sam toliko bio slobodan da ja nisam, kasnio sam po sat na sednice izvršnog veća. Zašto? Ima 50 tačaka dnevnog reda, oni ceo sat utvrđuju dnevni red. I ja otprilike znam koliko im to traje, ako sednice su počinjale sredom u 9, ja sam dolazio u 10. Kad se pojavio na vrata, Škrebić kaže, predsednik vlade, kaže, e, Dragan je došao, možemo da počnemo sednicu. E sad, i ja sam se malo izborio za taj status. Svako ko je hteo, mogao je da se izbori. Ali nismo svi isti, neki su bili malo mirni, ali hoću da vam kažem šta je bio status novinara kod druga Tita. Danas, i ne, ajde da ne grešim dušu, ne danas, kod Aleka, nego i juče kod ovoga Bokija Klunija, ni, pa i kod tog Đikija, ovaj, mog dečaka s Novog Beograda, novinar ne može da da prismrdi Nemanjino 11. Ovi TV novinar kaže, stoji, evo stojimo ispred Nemanjine 11, pa što stoji, što ne uđeš imutno? Dobro, to su videli sa onih troslovnih CNN, BSC, CMM, RTS, VTS. Ama... Ranije, pa nije... Da su, Suše beš izveštavala, tako iz... Gordana, bila i ona. Unutra je lepo, uđi unutra, priča i ono... E, ali sad kad ste naveli ove... Pa su na zapadu videli da stoji ispred, šta si ti unutra? Mislim. Ne, ali slušaj, sad se već zezate, ali slušajte, to SNS, ni oni nemaju pristupa kongresu. Pa to vam pričam, oni stoje napolje, to su ovi naši videli, stoje... ako gazde stoje, brate, nije reda sluge loze. Tako da, je bilo je smešno kad je došao Voja Koštunica na vlast i šalje Aleksandar Popović, se tako zove. Jeste, on je sam čezim što. Jeste, on je bio, on je meni imponovao zato što je bio prvak države u atletici na državni rekord, sad ne znam, ove nove kratke, 400-800 metara i ove, svako ko je to ima u CV-u, ja odmah moram da ga poštujem. I on je mene, Bog zna kako, uvažavao i došao na kolegijum NIN-a da nam ekskluzivno saopšti. Kaže, Dragane, razgovarali smo kod Voje i rešili smo da NIN i valjda RTS i valjda politika ovaj, dobijaju neke informacije direktno šta se dešava na izvršno veće. Ja ga gledam. Kažem, Aleksandar, nemoj se ljutiš. Ovaj, prvo, ja neću pristati na to da sam ja povlašćen, zato što sam u NIN-u. Ma šta ja mislio o NIN-u dalje, koji je stari 2 godine od Parijskog Monda, ali ja ću se ružno osjećati prema svojim kolegama da ja od vas nešto dobijam, a da oni ne dobijaju. O, ružno mi. Baš kao što će pričati da smo se slizali sa Koštunicom i ovo ono. To na stranu. Pa znam, Dragane, ali kažem, ne. Ili ćete otvoriti i onda mu ispričamo, e bre, dečače, da li ti veriš, bre, ja sam ulazio, slušao celu sednicu i dobio sve materijale. On ne može da veruje da je to bilo u Titovo vreme, a bilo je. Kažite mi, sad bi vas neko pitao i mene, živo zanima, gledano s aspekta kulture, obrazovanja, ko je bio obrazovaniji, ovi Titovi ministri, odnosno i poslanici ili ovi danas? Pa u svakom slučaju Titovi. Ovo, da ne govorim o diplomatama i o policajcima. Ovo, kad kažem diplomata, mislim na, recimo, ministri spoljnih poslova, ambasadori po ovoj Napolju, po Moskvi, po... Tito je za toliko bio pametan što je čak neke preuzeo iz kraljevine. Ovo, to je i Lenin uradio. Ovo, i Leninovu diplomatiju su vodili diplomate iz carske ove Rusije. Ovo, tako da
ti ljudi, ja sam sa njima imao prilike i da razgovaram, pa to su bili super intelektualci, ne znaš da li je s njim razgovaraš o Tomasu Manu, o Aristotelu, o ovom i onom. Policajci, ta takozvana stara udba i to, svi su bili ko James Bondovi, počevši ovako izgledom, jel i to je drug ti to gleda, ne možeš ti da budeš neki šmoklja, ovo, ono, zarozan, ima da budeš bre faca, ovo. Tako da u svakom slučaju ovi današnji ne mogu, keramičari, ova čuda, ne, gde oni da se mere sa onim likovima. Ali vi znate još jednog gledaoca naše istorije, kakvi su Slobinji bili? Jesu oni bili neka prelazna faza ili... Jo, majko moja, što da kažeš? Jer on je zadnji, ja sam negde našao podatak, oni su zadnji, Sloba je zadnji, njegove vlade su gledali, nije mogao da bude u vladi s kojim imao recimo 6-0 na fakultetu ili tako neke da. Stvari, tražio se prosek. Jeste. To je interesantna stvar, po tom kriteriju ovde bi malo ko mogao da prođe do mesne zajednice. Pa taj Sloba, koga ja znam kad je bio direktor Tehnogasa, ta se mi znamo. Ja sam nešto zabrljao u Ninu i bio sam pod nekom suspenzijom. Nije zvanično, ali onako. Aj mali, da klečeš malo na kukuruzu, mnogo ti si repić digo. I onda kad je to prošlo, Mirko Đekić, glavni urednik, kaže, koji je bio ovakav sa Ivanom Stambolićem, čak su bili komšije gore na Banovom brdu, kaže, ajde ideš na Banovo Brdo u Tehnogas da praviš intervju sa direktorom. Koji je direktor? Slovom, nisam mu ni tad ni ime zapamtio. Naravno, to Mirko Đekić nije smeo da ponudi ni jednom novinaru, jer bi ga ovaj oterao u majč, starijem novinar. Nego ja počeo sam pod kaznom, imam da ćutim i sad ja ne smem da odbijem, pođe da pravim intervju sa direktorom Tehnogasa. To vreme ne bih ne pričao. Ko da radim za fabričke novine. Da. A samo jedno pitanje, ja se izvinjam, je li se on vratio tada iz Amerike ili to bilo pre? Ne, pre. I sad, odem ja gore, on me dočekao. Ma čekaj, možda se i vratio iz Amerike. Pušio je Tompusa i čiva se ta čuda. A ja sam već bio faca, jer sam počeo se pojavljen po televiziji zbog atomskih centrala i bilo je ono Kino oko, ako se sećate. I Ranko Munitić. Da ti budeš dva puta za redom u Kino oku, to ni jedna tema nije u ono vreme zaslužila. E, ja sam bio u dve. Mislim da je to bilo sreda četvrtak, pa sreda četvrtak. Znalo se za mene već od Trsta do Gevgelije, od Sežane do Gevgelije. I on me dočekuje, do ceo tim njegov upravljački tu, bumbe, bambe, popismo mi malte ne flašu čivrsa. Ja kajem, pa dobro, hoćemo da radimo, kažu. Vadi dečku intervju, napisao je pitanja i odgovore. Jao, majko moja, dobro, ja uznam, dođem u redakciju, Mirko, kao, šta, kako je bilo, jer ta su bili u ljubavi, Sloba i Ivica. Kako je bilo, pa evo, čovjek napisao, intervju piće, kad ti mene zebaš, kažem, ne, Mirko, ti mene zebaš, poslao si me kod ludaka, koji je evo napisali pitanje i odgovor. I onda je Mirko predavno zvao Ivana Stambolića i kaže, Ivana, ovako ne može, mislim, nismo fabričke novinova. I sad, to mi Ivan nikad nije zaboravio, kao da sam ja napravio taj gaf. I sada, a Ivan je, kad je postao, zamerio sam mu se već dva, tri puta, jer kad je postao
predsednik izvršnog veća, on kaže, novinari ne mogu da ulaze na glavni ulaz, nego na sporedni i moraju da budu propisno odeveni. Što je, mislim, znalo se na koga se odnosi. Zašto? Zato što dok je on bio poslanik u Srpskoj skupštini, mi smo imali dole u tom restoranu, naš sto je, tu je intervizija, tu je sto, tu slušam, tu kucam, tu jedem. Manja Vukotić me zove, ajde šalji, šta ja ti šaljem kad još pričaju. I ja dolazim sav nervozan, a on i Boško Krunić, Rade Končar, seli tu za naš sto. Ja kažem, Ivane, što ste seli ovde? Kad znate da je to naš sto. Pa nema mesta, pa znaš šta, zabole me što nema mesta, ajde bežite od nas, i to sam ovako malo glasnije da svi čuju. To mi nikad nije zaboravio. Kad je postao Jelena premijer, idemo na sporedni ulaz i propisno odveni. Ja po običaju, kasnim u 10 ceo sat, na tamo šef obezbeđenja, mlade Jovica Stanišić, skripta, lista sprema, još je student. Kaže, gde si zapravo, ne možeš ovdje, što ne ovo? On mi pokazuje uredbu. Kaže, moćeš mi fotokopiraš to? On mi fotokopira, ja se vratim u redakciju. Šta je bilo? Opalimo mi odmah u novine. Koliko smo mi novinari bili sila, stvarno sedma sila, mi smo imali svoj, kako se zove, poslovnički novinarski klub. I mi bojkotujemo da idemo na sednice vlade dok se ta uredba ne ukine. Šta bi ovi miševi danas, namerno ih vređam, ove mlade novinare, šta bi oni radili tada, u Titovo tvrdo vreme? I Ivan je morao da pojede, da pocepa tu uredbu. I treći put sam ga uvredio, kad je došao, naša soba je bila, ako ono na uglu je Joda Nemanjina, pa gore ima ona kupola, mi smo to zvali ovalni kabinet, i to je bila naša soba. Mnogo lepo ove, gledaš na sve strane, i kroz Kneza Miloša, i gore na Nemanjina, i on hoće da nam uzme to za kabinet. Pa kajem, neće nam, može. Opet petit, mi nećemo bojkot. Tako da sam mu se bio mnogo zamerio. Pitanje je o ovome, nisam zaboravio. Ivan Stambolić naskoka preko Špire Galovića, šef sekretara CK, po politici, malo, malo, pa pljas. Crveni Kmeri iz Nina. To smo bili mi. Vidimo mi da nam se dobro ne piše, počeli da vadimo švajcarske vize, da idemo da radimo na građevini u Cirihu, gradska čistoća, 5-6.000 švajcaraca. Izjazni ste se i ostali. E, da, umislim da sam on šta. I sad Pera Inja, jedan prevejani, opasan tip, kažeš, čekaj bre, polako, jel mi ovi su počeli se svađaju ove dvojice. Ajde vidimo šta će tu da bude, pa eventualno sa Cobikom da odigramo dupli pas, da ovo sklonimo. I mi to uradimo. Tako da sam ja dugo vukao taj rep Miloševićevski. A ja sam s njim bio 6 meseci, samo oko 8. sednice, i da kad smo ovoga sklonili, nažalost, nismo hteli da završi tako kako je završio, da ne otvorimo tu priču zašto je to tako ispalo. Ja sam se sa Miloševićem rastao 6 meseci pre Gazimestana, kad je on mene vatao u Sava centru za... Jer smo se posvađali oko Mire Markovića, kod nekog njenog intervjua, koji ja prvo nisam hteo da objavim. Pa sam objavio, pa kaže, znaš ti na koga se mi ostrvimo da taj nema šanse da preživi? Pred celom onom komisijom za privrednu reformu, koja je bio
pitanje je bilo kakav je bio njegov tim. Imao je odličan tim. Ako kažem samo da je tu bio deda Avram, pa Borka Vučić, pa ovi, kako se zove, pa i taj Bajec, pa i moj profesor Mihajlo Marković. Mislim, ekipa je bila stvarno ozbiljna. Dok Mira tu ekipu, jel da, nije razjurila, jer je ekipa smetala da ona drži svog mužića ovako kao pozorišnu lutku i da ga pokreće. Ne predajte malo preveliku važnost profesorki Marković. Jer svi se hvataju to što ste vi rekli, ne možemo sad osuditi vaše Galeka, niti ne znam izvaditi bilo koga pojedinačno, pa ne možemo ni profesorku Marković uvjeti za sve. Bilo je mnogo, ona je imala neku čudnu moć nad njim. Meni je Borka pričala, moja tetka, ona kaže, ja smem da pričam da sam te tetka. To kaže, Borka, ako to tebi nešto znači, meni još više. Ona mi je pričala da znamo Milošević, porodica, otac kako je završio, Tako da je on bio veoma utučen još u tim gimnazijskim danima i oni su sedeli zajedno u klupi. Ona je počela da ga oblači, on je u odelu i s mašom dolazio u školu, u gimnaziju. Dolazi kod mene Milan Žikelić koji će da mazne, da postane Brozov zet. Tako da me to posetilo na ovoga. I ona je njega spremala još iz gimnazijskih dana za vođu. Vodila ga na Brione. Čak mi možda pričalo da je iz Brozovog porekla, a njeno poreklo je veoma tugaljivo. Njena majka to, ne znam da li znate... Vera Miletić. Ona je žena pod mukama, ko zna šta su joj sve radili, nikad nisam bio u specijalnoj policiji kao žrtva. Ona je otkucala celu partijsku organizaciju Beograda. Tako se priča. Onda, kada se uzme, nju je, ja mislim, silovao tadašnji šef specijalne policije, je se Čimović zvao. Pa ili dragi Jovanović. Jovanović nije, nego ovaj. Onda Čimović, ako Jovanović bi ubijen pre toga, sad ja malo brzo. Da, nije dragi sigurno. Kada se uzme slika Čimovića i Mire Marković, prepoznatljivo se isto kada se uzme slika mog Aleka i mog kolege, dopisnika Prištinskog Kirilindije iz Beograda u ta slavna novinarska vremena. Tako da to... Malo pre sam pričao o Kopiladima. To je užas od karaktera. Šta je sve to u njenoj glavi? Pa još to da je ona dete čoveka koji je silovao i na kraju verovatno i ubio, možda i lično, njenu majku. I sad iz te psihe teško da može nešto zdravo da se začne. I ona je ovog mučenika koji je imao istu nesreću porodičnu držao ovako. Ja sam gledao, on je sasvim drugi čovjek kad se ona pojavi. Recimo kad mi pričamo ovako, to je jedan čovjek, kad ona uđe, to je drugi čovjek. Tako da mislim, ja sam na nekim mjestima čuo da su ona bavila nekom ezoterijom, ali... Jest, pa išla je kod Saji Babe tamo u Indiju.
Ali, cijela vaša priča bi po meni negdje pila vodu. Da nema jedne sitnice, to je da je on bio izabran kao stipendista, otišao u Ameriku, da je to taman pada ono vreme 70. godina kada je Tavistock institut i kada cijela ona priča počne sa mind kontrolom i stvaranjem novih lidera koji će biti zapravo... Sve je ok, to što pričate. On je bio tamo, njega je Borka lično vodila kod Rockefellera da ga uposla. Mislim, žena mi je pričala. Krivo mi što nisam napravio s njom memoare, ona kaže, aj, ti hoće da me saraniš to pre, ima vreme, ima vreme. Na leto sam... Ali su kočnice bile brže. Jeste. Prošao sam na 20 minuta posle tog udesa, nisam znao da nije, tek sam došao u Beograd, čuo sam. E sad i tu je jedna priča, ja sam protiv, ali ne znam šta pre da pričam. Znači, vodila ga je kod Rockefellera, upoznala ga, a Borka je ubijena, svi tipuju na to kiparski taj novac i ta čuda. Moja verzija je sasvim, sasvim drugačija. Ja sam je već iznao 2-3 puta i sad da li Dačić ima toliko jake živce, pa se bremza, povlači ručnu, ne sme da mi odgovori. Zove mene Borka i ona je tu imala fond za razvoj mladih poljoprivrednika. I kaže, zove me, nije za telefon, treba nešto da te pita. Pa sad ja savjetujem Borku Vučića, ženu koja ovako sa Rockefellerom i sa osnovnom kompanijom je na, ne kažem, ne na ti, nego još gore. Šta će da me, ja dođem, ona mi skuvala ne, kafu, one biskite što su nam babe pravile, ne znam kako se zove. Pa širom svete poznat kao onaj bakin kolač, zapravo je galeta. Kod nas se zvalo sasvim drugačije, ali dobro. Kažem, šta je bilo? Kaže, ovi stari SPS-ovci me teraju da se kandidujem za šefa SPS. Šta ti misliš? Kažem, šta imam da misliš, bre, koji Dačić, bre, da on tebi uopšte bude kontrakandidat. I ja sam ga, jednom kad sam se vraćao s Wimbledona, on je bio na praksi kod nas kao absolvent Fakulteta političkih nauka i seo na moje mesto. Kažem, dečko, ko ti rekao tu da sediš? Pa glavni urednik. Pa idi sedi sad kod njega u krilo. Misliš, ako sediš tu, postaćeš Dragan Jovanović. Tako znam Dačić. On je kažem, pokandiduj se. E, i ona je izgleda prihvatila. I onda imamo tu savršen. A to je onda kod Batačine, tu je na kilometar dva od nje stradao i Jočić. Tu ima jedna napuštena ciglana koja izgleda kao neka španska, italijanska taverna, onako. Uopšte ne liči na ciglanu, ali kažu da je ciglana. I iz te ciglane se, mislim, rade. Za Jočić ja sam gotovo siguran, a ovde, što vi rekao, ste kočnice. I to je ona stara tehnologija. Krcun je isto, kočnice ga izdala vamo na Ibarskoj magistrali. To je meni rekao Uroš Uvaković, koji je u tom trenutku bio glavni DB. Indonezu, da, nešto sa DB-om. Bio je glavni gore, kaže Košnice. Tako da, to da je ona zbog te love na Kipru, ovo ta lova, ko znam, sa Kipre... A možda su na kraju krajeva ipak bile kočnice. Ajde, tako, tako najlepše. Neka ostane tako. Neka ostane su košnice, neka Dačić proguta još jednu žabu, što bi rekao Zoki Đinđić, i sve okej.
Kad ste spomenuli kopilane, mi smo se dogovarali neke razne druge teme, ali jednostavno nekako nas priča navodi. Kažite mi, često vas kolege peglaju. Evo, sad ste dali neku knjigu, jel tako, ne neku, u stvari zapravo u posljednju knjigu ste dali da. Žiriju Ninovom i opet ste vi neka meta. Šta se to događa s vama? Šta je to u vama što vi izazivate? Kako je to priča sad? Pa šta je? Moja literatura, ja sam ovako razmišljao. Ako nisam ostao da budem asistent na fakultetu kod Veljka Koraća za antičku filozofiju, kod koga ću ja da doktoriram na ovim temama? Mislim, budimo realni. Znači, neću se baviti čak ni naučnom publicistikom, nego ću se baviti literaturom i tu ću iznositi ono što bi pisao u naučnoj publicistici, pritom imam slobodu da se malo razmahnem, jer je jelda roman. Pa rekao sam već, prvi moj roman, Žitije Savino, je napravio ovaj haos i to sam zaboravio da kažem, pošto je Ivan Đurić, vizantolog, i moj kućni prijatelj, koji će predavati vizantologiju na Sorboni, bio je najbolji đak Ostrogorskog, Rusa, koji je ovde, jel da, predavao, je taj Žitije Savino uporedio sa Bulgakovim i Umberto Eco. Kao što je pokojni Draško Ređep mog Niče iz Guče uporedio sa Čarobnim bregom Tomasa Mana i crnjanski roman o Londonu. Ja sam toliko bio besan što nisam ušao ni u najširi izbor za Ninovu nagradu, kad je bilo Žitije Savino, da sam ja sam sebi dodelio Ninovu nagradu. Moj žiri je bio jači od Ninovog žirija. Kod mene je bilo više novinara nego nadolali prave Ninove nagrade. A u isto vreme je bilo u podne, ja u Komunalcu, a oni u Aeroklubu. A što vam je te papir bitan? To mi nije jasno. E pa tad sam bio mlađani pisac i bio mi je bitan i nemojmo da se lažemo. Mislim, kad vam piše na knjizi dobitnik Ninove nagrade, ovaj taj tiraži idu. To je tako. Ja sam doživljavao često i kod, ja to gledam i kod mojih kulinara, oni vole da dobiju neku nagradu i to je, da li je to taj papir ili je to neki tanjir ukrasni ili šta ne znam. I često je to namešteno. Ja nikad nisam razumeo zašto se kitiš time i ponosiš se kad znam da nisi najbolji, znamo između sebe da si ti prevarant. To mi nije, taj moment mi, šta toliko znači te papire? Epa, od te dodale Ninove nagrade, više meni Ninova nagrada ne znači ništa, ali ja ih namerno nerviram i šaljem im svake godine, jer ja sam utripovao da ću ja ipak da dobijem Nobelovu nagradu. I onda, koja opet može da bude ovde problematična i da ne znači ništa, ali opet nemojmo se lažemo da baš ne znači ništa. I onda hoću da kažem, gospodo oficiri, svake godine ste imali moj roman na stolu i sad ne znam kako ćete. Jer i taj Ivo Andrić, o kome nemam baš neko mnogo veliko mišljenje, o njemu čak spremam roman. Da, negdje ste rekli da je on izdao drugare, ako sam dobro... Ma, on je poviše... Ali ipak, da ne pljujemo sad po Ivi Andriću, nastavite priču. Andrić je isto dobio prvo Nobelovu nagradu Paninovu. To ne znate. I to je dobio za novelu. To je logična stvar, naopako da u svom cijelom čovjek uspe, to nikad neće biti. I to su mu, dali su mu za novelu, ne za roman, samo brže bolje da sakriju svoju bruku. A u ondašnjem žiri, ondašnji žiri Nina, ohoho, je bio baš žiri, akademice i čuda. E sad mene,
ajde što me kao, jel da ne uvažavaju, kao, ni za širi izbor nagrade, nego taj jedan kome ne znam ni ime. U Danasu kaže kako eto i kroz romane se pokušava da se srpski identitet traži sve do Konstantina Velikog. Kada je to bilo i Bog zna kad. Kaže, a zna se, jel da, da je Srbi su ovde došli u 6. i 7. veku, da su ih... I 300 godina sušili gaće, nisu spredi su organizirali. Jeste, i da ih je doveo ovaj, kako se zove, vizantijski car Iraklije ih je doveo kao plaćeničku vojsku sa Karpata, da su pasli travu i ovi parili se sa medvedima. To je jedan intelektualac srpski javno priča, pa reći u danas. Ali nije samo on, cela akademija stoji iza toga. I to je ta nesreća što mi, sad ćete vi da kažete, pa šta je akademija? Pa dobro, ali ja bih volao da sam akademik u svojoj, u srpskoj, u svojoj akademiji. Ipak bi mi... Pa imamo nekoliko akademija, nikad se ne znam, možda u jednoj od njih i postanete akademik, šta se zna. Pa možda ću ovaj da postanem najpre, pošto mi je Vlada Kostić rod neki, i to ne tako dalek. Ali smo, oko Kosova smo se, kad je ono rekao za Kosovo, kažem, rođeće, a i više se ne vidim. Znači, i danas, evo, koje je 2020. po zvaničnoj hronologiji, Srbi su došli u 6. veku ovde. A to što vinčansko pismo, što su 23 slova vinčanice ili bogovice, a reći ću zašto je važno da se zove i bogovice, što su 23 slova ista, kao i ćirilično, to i ćorav može da vidi, to ništa, to smo mi ludaci, autoktonisti, neoromantičari, ne znam već šta smo, to smo mi izmislili. Nas u Evropi ljudi, ozbiljni nemački naučnici, pa i engleski ređe, da ne govorimo o Rumunima i Rusima, oni uvažavaju da je naša civilizacija vinčanska. Neki na pola usta, neki otvorenije, ali da. U jednom trenutku su hteli da nam promene da to nije vinčanska civilizacija, nego dunavska. Pa smo odbranili to na jednom simpozijumu u Novom Sadu, internacionalno. Vesna Pešić, mislim ne ova što je htjela da ubije mog Aleka, nego Vesna ova što ima izdavačku čerka Radivoja Pešića, koji je dešifrovao vinčansko pismo i etrusko, a etrusko nije moglo da se dešifruje dok se vinčansko nije dešifrovalo. Znači, mi danas u akademiji nemamo čoveka koji će da stane iza ove ideje. Nije li to, ja se izvinjam što prekidam, ali vidim sad priča o toj vinčarskoj kulturi, nije li malo zamazivanje očiju ta priča o vinči, da se skrene sa priče o tome da smo arijevskog porekla i da smo došli sa dalekog istoka, da ne kažem Indije. Nije to malo posticanje, ne sporim, nego jednostavno mi malo to upada u oči da jednostavno ti vinčanci negiraju još nekih par hiljada godina dalje. Ne negiraju vinčanci ništa. Anatolij Kljosov, ruski akademik, je dokazao da je srpski gen R1A1 najstariji arijevski gen i da je kolevka arijevstva ovde na Balkanu, to je u Srbiji. I da su seobe arijevske krenule u koncentričnim krugovima odavde. Da smo mi odneli tamo, naravno i do Indije, ja se izvinjavam, Nino Belov je isto iz Niša, pre 2000 godine, pre Aleksandra,
mi smo prosvetitelji Indije, mi nismo plagijatori indijske kulture. Mi smo prosvetitelji Indije i Tibeta. Kad govorimo o Isusu, Isus odande praktično vraća naše staro versko-arijevsko znanje. Sad ću reći nešto ovako što izložit ću si tom riziku. Na kraju krajeva u mom romanu Pismo Aristotelu to se jasno vidi. Dok Aleksandar nije otišao za Indiju, Buda se nije prikazivao u čovečjem obliku, nego kao slon Ganeša koji ima telo čoveka, ali glavu slona. Tek kad Aleksandar ide tamo, Buda počinje da se pokaza u ljudskom liku i on je atlaski građan sa šesticama kako su imali antički narodi i rimski, u oklopu vidi se ratnik. Kasno je on postaje, jel da, sve dežme kasti. Aleksandra tamo zovu Iksandar, a Buda je kao i Sidarta. Isto je Carević, kao što je i Aleksandar Carević. To u Indiji ne vole da čuju, to im je isto strašno kao kad ja kažem da Rusi nisu naša majka, nisu, nego su naša mlađa braća. To je u redu, pa to svi znamo. To i oni znaju. Pa znaju, ali ta se žave teško gutaju. Da bude taj isti Kljosov, to je on rekao i hvala mu što je to rekao. Mnogo je važnije kad neko brani naše interese, a nije Srbi. Pa ne interes, ja sam tu tezu čuo od Rusa, prosto ljudi na naučnika ruskih koji dođu i kažu da, pa mislim, mi smo odavde potekli, ne, to oni znaju, to se uči tamo u školu. Pa to znaju ovako, a što ne napišu, malo ko će to javno reći. Ja sam do jednog trenutka, verovatno sam zato i bio ruski spavač po Velji Abramoviću, i moji tekstovi, moje knjige su išle do Šojgu. Kad sam napisao da su oni naša mlađa braća, Šojgu više nije bio zainteresovan za to što ja pišem. A Vinčanci uopšte ne smetaju u toj stvari, zato što je vinčanska kultura nastala pre 8000 godina. Lepenska 1000-2000 godine ranije. Znači, to se poklapa sa ovim arijevskim našim kodom R1A1. U Bibliji štapi prva knjiga Mojsijeva s kojom počinje i Biblija. Na prvoj strani piše i bogovi malo b i množina. I bogovi stvoriše čoveka po svom obličju, pareći se sa čovečicama. Ja mislim da se to parenje odigralo upravo u srednjem Podunavlju, pa jel da, i u Vinči. I otud je u vinčarskoj kulturi vlada kult žene, majke. Zato što ona se parila sa bogovima, a bogovi su vanzemljaci moji sa Sirius. Tako da Vinčanci uopće ne zamagljuju tu, niti smetaju našem arijevskom pedigreju. Ne, ne kažete da u Vinči se pojavljuje što nije baš sasvim tačno. Pa prve dvoglave figurine koje su nešto starije su zapravo figurine. Prva društva su bila matrijarhati. Mi patrijarha dobijamo tek, kako ste rekli, primanje hrišćanstva. Vinčarska kultura je matrijarhat. Vinčarska kultura je matrijarhat. Ne samo vinčarska kultura koja je relativno mlada, nije ona baš
tu isto malo, neko bi rekao, malo se brljaju te godine i to meni isto nije baš najjasnije. Priča se 8000 godina, a 7500 godina je kalendar. Znači ispada da je preko kalendara, pa ispada onda... Mislim da se malo preteruje, kao što vi kažete da se ovde širi, tako i tamo se malo ide u 40-50 hiljada. Nema, sve ti mnogo mlađi, to je priča. Naravno, pa ja namerno idem na ovih 12 hiljada. A kad govorite, zaboravio sam da kažem, zašto se Vinčansko pismo zove Bogovica? Pa zato što smo ga dobili onda od bogova. Zašto knjiga o Enohu? A Enoh je živao na Dunavu. U gornjem Zemunu. Zemun se zove već 8000 godina. Zašto? Zato što je boginja Zemunja tu bila i ona je Enohu dala bele krave, pa je posle one su morali da se sparuju sa riđim govedima koje je Herkul krao i lalala. Enoh je prvi i jedini čovek koji je stajao licem u lice sa pradavnim. Odveli su ga gore i od ozgo je donao i pismo, bogovicu, odnosno vinčanicu, metalurgiju, bilje, semena, čak i žensku kozmetiku. Sve to tada donetog što piše u prvoj knjizi Mojsijevoj, da su se bogovi parili sa čovečima. Hoćete da kažete, kad ste rekli semena, do tada je civilizacija nije se hranila se na energetskom nivou, a ne klasičnom hranom kao mi danas? Pa dobro, neću reći da je sve nešto je i bilo ovde, ali je dosta toga i doneto. Samo, ja čak mislim i obrada, a agrikultura, da je isto od dozu da nam je doneto. Jer kažu da je na Siriusu temperatura kao na Brionima, oko 25-6 Celzijusa preko cele godine, i da su ti uslovi najsličniji ovde. I da zato oni čuvaju nas, mi smo im ovde, kako da kažem, ko PKB, tako je, da neko dobro gde proizvode i nas, i proizvode i te hrane u slučaju nekog njihovog gore rata, da imaju ovo kao neku rezervnu domovinu. Vi ste sad spomenuli da vam je Sirius nešto kao Brioni. Vi sad hoćete kažem to Brioni da je maršal ovo da se oblači u belo, da je on jedan od tih belih predaka. Ne, pa šalim se. Ne znam, to mi je došlo, urezano mi je da Brioni ima neku stabilnu temperaturu. Pa ne bi drug ti to izabrao, to tako ne. Neće da dođe kod mene na suvu planinu, gde meni temperatura odlična, ali nije baš tako ujednačena. I sad ovo što ja govorim izgleda onda šašavo, možda malo blesavo, ali prošle nedelje je Donald Trump po treći put tražio iz budžeta novac za svemirsku vojsku. Zašto on to pokušava unazad dve, tri godine? I Pentagon smatra da je to neozbiljno, ili smatra da je ozbiljno, ali da je to uludo trošenje para, ta vojska naša neće zaustaviti to što ide od ozgo. Postoje dve priče šta ide od ozgo. Ili je kiša meteora, koju ne znam, Hollywood je već dao filmove kako može meteor da se razbije, a Hollywood radi strogo po scenariju Pentagona. Nema tamo mnogo naučno fantastike. Ono što se zove zapravo naučno fantastikom je lozbi, naravno, koji isprobava razne varijante. Jeste. A druga, ova, kako se zove, verzije, da nam zaista smo pred invazijom opasnih vanzemaljaca, što opet u Hollywooda ima i kakaj filmova i filmova.
E sad, zašto Pentagon neće da da tu lovu za svemirsku vojsku? Pa zato što smatram da je to uludo bačen novac, da mi ne možemo da se suprotstavimo ni kiši meteora, ni tim koji dolaze. Ali činjenica da predsednik jedne, ajde da kažemo, ozbiljne države, neka je i fašistička, traži novac za to, za svemirsku vojsku. Znači, nije to Kim Il-sung, ili više kako se zove ludak mali iz Severne Koreje, nego je... A zašto ludak? Zašto vi mislite da on tako sedi tamo i da može da zezda cijel svijet? Da nema odobrenje i da ga neko nije instruirao. Dobro, kažem uslovno. Da, kapiram nego... Znači, Trump traži treći put pare za svemirsku vojsku. Sad ja ako ću malo da u neozbiljim temu, ja mogu da kažem da dok ja čuvam kosmički levak i dok gore postoje straže sa Siriusa, da nam ne uleti ova drako rasa koja nas plevi i koja se nama hrani. Britanska kraljica je pojela 40.000 dece. To je knjiga koju su objavila dva engleska novinara. Čak je to onako sitna žena gde može pojesti napok toliko, nemojte preterati. Pa dobro, ovo je dugovečna i dobro, ne pojede ona sama, nego na večerinkama se toliko pojelo njeni. Kako spremaju, jedu žive, kako to sad... O, pa sad ne terate da pričamo sitna creva. Pa ne, ja moram kao kuvar, to prosto mene zanima, budem iskreno. Čim je hrana u pitanju, proradi mi nagon. Pošto ste kuvar, sad ću da vam kažem. Glavni specijalitet koji je probao i drug Tito je pašteta od fetusa. E, onda imaš ovo je ko što mi praseće, jagnjeće, ima to, pa onda sve što mi radimo od ovih mesa drugih, to se radi sa novorođenčad i sa sitnom decom. Tako da, ovo što nam nestaju deca, evo što ovi jadni roditelji vode godinama, ja mislim da ta deca idu tamo. Da, ali ne samo kod nje, ide u Vatik. Jer ti rituali su stari još od donomad. Tako da to opet je bila blesavo, ali i nije tako blesavo kad vi u Kraljevačkoj bolnici u zamrzivaču kad su prošle godine našli 20 fetusa. Pa što ih čuvaju u zamrzivaču? Nego da se to... Pa dobro, postoji i logično objašnjenje, to je da se zaista koriste za određeno izučavanje medicinske istraživanje i tako dalje, komparacije, prosto kako god delovalo. Dobro, ako vam je tako lakše... Ne, ali da budemo, ne, hoćemo da damo i drugu stranu, da budemo realni, znači ne sporim ja vaša saznanja, ali hoću da kažem da postoji realne medicinske istraživanje, koliko god delovalo, tako... Strašno kad se to čuje, ali mislim, medicina, nauka mora napredovati na leševima si izučavaju neke stvari. Davaoci krvi, mi ne znamo gde ide ta krv. Malo pa je nestašica. Hoću da kažem nešto, pre mesec, dva došao čovek, Srbin, inženjer iz Toronto. I nađemo se u poslednjoj šansi. Počeli su da kupuju sve moje knjige, sabrano delo. Što je malo lova, ali veseli čovek. I onda u sred razgovora, valjda smo stigli i do ove teme, on se okreće ovako, mučenik, verovatno tako se okreće u Torontu, pošto je i to fašistička država. Kaže, Dragane, jel znate da se po supermarketima u Torontu pojavilo ljudsko meso?
Ja hoću da okrenem na šalu, kažem, pa šta, ovaj... Dobro, ne pojavljaju svako ruka, noga, Bože me prosti, nego paštete, prerađevine, suvi vratovi, butkice, ovo, ono. Čekajte, vi to ozbiljno, ali imate neke slike, nešto, to je baš oko delo interesantno. Sa stvarno se pojavlja ono kao ljudsko meso u... Da. Šlafroku ili šta god već. E, aspikota. Vidite kako vam radi mašta kukur. A to kao kukur, verovatno ste čuli, ako niste probali, između ljudskog i svinjskog mesa mala je razlika. Teško sam... Znate šta, ja stvarno sam majstor da napravim ono nejestivim, ono nejestivo je što malo ko imam par recepata na svetu, ovaj, niko to nije radio pre mene, ali baš tu kuhinju ne bi isprobao, moram da priznam. Humana kuhinja mene zanima. Samo da vam kažem, ovaj, pa čo, a nije on jedini od koga sam to čuo. Znači, ovaj, a to ste čuli, ovi alpinisti, kad je rokne, ova, pa dobro, to lavina, je, šta se desi na planini, ostaje na planini, to je tako i bilo. Prema tome, ovaj, to je počelo da se radi. Sad, ako ću da budem ciničan, ovaj, to može da donekle da reši demografsku eksploziju koja ovoj planeti preti još od onomad. Tako da ulazimo u zadnji stadijum takozvane ljudske civilizacije, u stadijum ljudožderstva. Dobro, ajde da si ne lažemo, prvo i osnovno, planeta nije baš, evo gledamo Srbiju, našu nesretnu koja je pusta, a ima nas toliko miliona. Naselići se. Objektivno moglo bi još barem tri puta, ako ne četiri puta više ljudi da stane i da opet ne bude gusto. Znači, ta priča o tome da nas ima previše da bi se jeli, baš je onako malo... E pa vidite, ove, ne mogu da iskoristim. Ajde, sad ću da vam kažem to. Ove, jeste, Srbije pusta, sela su planinska, su gotovo prazna. I sad će tu doći, moj Alek će dovesti Afganistance i ostale migrante. I oni će nas polako pojesti, mislim, ne bukvalno u ovom smislu kako sam malo pregovorio, nego oni će, mi ćemo nestati. Naša, jel da, deca idu napolju, mi tu nešto ostajemo, eto kao, sećemo se zavičaja, priroda, evo ja sam čuvao ovce, i, ali mi, Srbi, što bi rekao Tarabić, može lako da se desi da ostanu za podjednu ovaj šljivu. I sad da se vratim na ovu moju ovaj Veroniku i ne samo na taj moj roman. Moja teza je, moja misija, ja sam tako da uvrteo sebe u glavu, je da kažem Srbima da je Isus Srbin. I da je to ta duhovna vertikala koja može da ih digne. Ako ih ne digne, ja sam svoje obavio pred inženjerom, to je meni rečeno, kaj to je da ti to radiš, ali da će Srbi da prihvatili, ne, to nije tvoje. Ja to radim. Da li će se Srbi uspraviti? Ili će i dalje verovati u Isusa iz Nazareta, a mene smestiti u apartmanu princa Đorđa Karađorđevića, tamo, zna se gde je taj apartman. Niš. Pa to ponice kod Niša. Elen, ovo, ja sam spreman i na to. Ovaj, ali ja, eto, do poslednjeg, da budem patetičan, atoma snage, ću se za to zalagati. Branko Dragaš je od skora, ovaj, smo moj prijatelj, pa mogu da kažem na neki način je isto mišljenik, samo mislim da priču o kripto državi. On tu kripto državu, mislim da je to idealno, ovaj, isto jedna utopijska ideja, ali može da bude sasvim ostvariva.
Ali, može da bude ostvariva ako ima logistiku vojne hunte. Pošto se ljudi... U toj kripto državi, ja sam pričao sa gospodinom Dragašom, po meni su dve jako slabe karike. To je prvo i osnovno oslanjanje na tehniku koja znamo da je vrlo sumnjiva, to sve što je, što bi rekao drug Staljin, koga su spominjali malo pre, nije bitno ko za koga glasa, bitno je ko broji glasove, a kod kompjutera je to uvek neizvesno. To je jedno, a drugo, ono što dugo sam tražio odgovor, da bi na kraju gospodin Dragaš mi rekao nešto, kada se određuje ta inicijalna ekipa koja treba da bude tih vitezova koji treba da spasu tih Jedi-a modernih, mene je zanimalo ko je taj ko određuje ko su ti Jedi-a. Jer opet se vraća ono što je Stalin rekao, mislim, ko postavlja, taj će da odredi politiku tih Jedi-a. Tako da mnogo toga tu ima, te dve karike su meni, te kripto države, te priče su mi jednako šuplje, moram da priznam. To je tačno. I još jedna stvar, samo ja se izvinjam, ono gde je ta neposredna demokratija, to je u teoriji interesantno i stoji, to je što Švajcarci imaju. Ali gledajte, vi znate bolje od mene, Švajcarska država je sređena, uređena i tako dalje, ali ona postoji samo zato što postoji volja velikih sila da ona postoji. Objektivno da toga nema, 45 minuta oni nestaju. Pa dobro, ajde da se potrudimo i da i Srbija bude volja velikih sila i da bude kao Švajcarska. Čekajte, boj, zar nije? Pa ali ne u onom kontekstu u kome, ne u švajcarskom kontekstu. Ali pazite, kako ćete vi sad sami kažete da čuvate svemirski levak? Gospođa Svetlana kaže, i ne samo ona, već mnogi ljudi kažu da je energetski taj pupak ili nalazi se na Kosovu, ne nalazi se u Alpima gore. Znači, mnogi igrači se ovde motaju, mnogo se što šta događa, znači sad... Naravno, ali mi moramo... Ne možemo da se poredimo, to su neporedive kategorije, mislim, pa... Možemo da se poredimo, znate kako, Srbi su, jel da, ajde da još verujemo da su još hrabar narod. Ti moraš da pokažeš ličnu, kad kažemo ličnu, mislim, ti moraš da pokaže srpsku hrabrost tim koji se vrte oko tebe da bi te cenili. Jedan od načina pokazivanja srpske hrabrosti je ovo što ja radim, što hoću da pokažem da je Isus naš čovek Srbin sa mnogo više argumenata nego što se tvrdi da je Isus iz Nazareta. Dajte mi pola naučnog dokaza da je Isus iz Nazareta. A ja ću iznet, ja sam izneo stotinu dokaza da je Isus iz Ohrida. Odnosno da mu je otac Aleksandar, a mati Kleopatra. E kad vi pokažete tu drsku hrabrost, onda će ovi igrači da kažu, čekaj bre, ovi su se izgleda osetili kao svetovno da su povezani. Pa tu je to Dominičansko pismo, pa tu je to... Ajde, zašto ih mi ne bismo malo ostavili na miru i malo potpomogli? Zašto? Molim? Zašto bi vas neko posle toga ostavio na miru? Pa ništa, onda, ajde, onda volim da kažem ja ovako. Neka nas ne ostave na miru. Neka nas bude Hirošima, Nagasaki, Beograd i Niš, neka budu te dve varoši i da se završi ta priča. Zašto bi tako bilo? Pa što ste vi u ekstremima? Vi ste ili levo ili desno? E pa ja sam, ja jesam u isto ste odlično. Znam, ali zašto ne bismo kao recimo tu gore spomenuti 99. godinu kada smo se oslanjali sami na sebe i uspeli da se odbranimo? Zašto se i sada ne bi oslonili sami na sebe i odbranili se? Ja sam za to. Pa ja sam za to. Ali najbolja je odbrana po meni. Ja jesam, što vi kažete, u ekstremima, ali ja jesam, mislim da je jedan od načina srpske odbrane pokazati naučnoj zajednici srpskoj, pa i široj svetskoj, da je Isus naš čovjek. I tu se ta vertikala duhovna odmah diže. Mislim, ja poludim kad slušam srpsku himnu Bože pravde.
To je jedna kukumavka od koje ja ne mogu da, muka mi da to slušam. A mi imamo jednu pesmu, čak mislim da je ona bila u igri da bude himna. To se zove Vostani Serbi. Ja evo kad pomenem, nisam ni čuo taktove prve te pesme, ja se ješim. Vostani Serbi, dosta si spavala. Probudi se. Razumem šta pričate, ja sad da malo branim u himnu, zato što nisam ja dugo razumeo zašto je Bože pravde... To je ideja Vuka Drašković. Eto, mislim da sam dovoljno jasno rekao. Pa dobro, pa ne, vi volite da izvedite nekog beznačajnog pojedinca i da mu date malo veću značaj. A u tom trenutku nije bio beznačaj. Pa čekajte, Bože pravde je himna stoji nešto godina. Tako da nije baš Vuk izmislio to. E, odlično što tako. Ali hoću ovo da... Izmišljaju je masoni u koje spada i Vuk. A da ne izmišljaju možda masoni Vostani Serbije? Molim? Meni je to više ezoterijska pesma nego što je Bože pravde. E, pa odlično ste rekli, pesma je ezoterijska, nije masonska. Tu treba praviti malu razlikicu. Između ezoterije, ne mora svaka ezoterija da bude masonska. Može da bude srpska. Proto-srpska. Slažem se, ali kada pogledate masonske principe slobode, bratstva, jednakosti, naćete su to isti srpski principe. Ja ne vidim u nekim osnovnim principima da su ne rekli. Ono što možemo da nađemo što je dostupno, ja tu ne vidim ustupanje od recimo neke srpske ideje. I ja bi se tu čak usudio da kažem da je to, kao što vi kažete, Hrist je Srbin, ja bi se usudio da kažem da je to prosto iskopirano neko ustrojstvo srpske države. Srpskih principa. Pa dobro, ja mogu i ovako da vam odgovorim. Ajde. Kad kažeš, otkud ti to da je Isus Srbin, pa šta se navaja? Pa kažem, dobro, nije Srbin. Ali ja hoću da bude malo, dosta je bio iz Nazareta. Ajde da vidimo kako da je taj Isus malo iz Ohrida. Da vidimo da li će te stvari, da li će nešto da se promeni, ne u Srbiji, nego da li će malo i šire da se promene stvari. Ja vama ne sporim to do čega ste vi došli. Samo hoću da kažem da su stvari relativne kada pričamo. Znači, kao što ste rekli, da li je, ne znam, ovo više Bože pravde masonska, a manje Vostani Serbije, ali zato Bože pravde je, osim što je molitva, jedna jako lepa zapravo, kada se objektivno posluša... Kukumavka. Jedna... Nije kukumavka, nego je stoji zahvalnost. Ma ko je, hoćete sad me terati da stvarno kažem svašta, ma ko je i taj Bog, bre, da ja njega molim? Jer Rilke kaže, ako ja umrem, ko si ti bez mene, Gospode? E, to je srpski stav. Pa ne možeš ti ako si Gospoda me tucaš u mozak od kako se probudim pa da... Ali hoćeš ti da kažeš ti da su Srbi šta, bahati, samoživi likovi koji ne poštuju ništa. Pa naopako je tako. Ne, Srbi su Arijevci. A Arijevac, on uvažava Gospoda. Ali on ne drhti pred njim. Nema strahopoštovanja. Pa ne, bi se stvarno složio. E pa, po judo-hrišćanstvu, da. Ne, pa kako, pa sami smo pričali i sami ste rekli da Vidovdan ide na dan Svetoga Vida i sazvano staro. Stara božanstva, da bi se pomogli. Jedan drugi lužički Srbin, Fridrih Niče, je rekao, ako, prvo je onda rekao da je hrišćanski bog mrtav, da ne ponavljamo te fraze, ali šta je drugo rekao? Ako ti svoju dušu, jadniče, daješ Gospodu onako, ne na revers, nego bez... Ko si ti onda da očekuješ svoju sreću? Pa jel on bahat? Ja mogu da se složim da sam bahat i drzak kao Niče i kao Rilke. Ili, ajde da pomenemo jednog Jevrejina, o njima nemam neko mišljenje, ali Isak Bajševi Singer
je za mene možda najveći jedan pisac 20. veka, jedina Nobelova nagrada koja je zaista po meni otišla u prave ruke. Šta kaže Singer u Robu, svom romanu? Bog ne postoji, a ako i postoji, ja ću mu večno prkositi. To je po meni srpski stav. Jer, ajde ovako da kažemo, ko više psuje Boga od Srba? Ko kaže uvatio Boga za muda, za bradu? Ma nemojte to, ne, to, mislim, to stvarno ne stoji, pa ali isto tako ćemo naći u nekom starom zakoniku, ne tako davno, sad pričali smo o datumima, da se huljenje, da se psovka bilo kako smrtno kažnjavalo. A ko je kažnjavalo? Judeo-hrišćani i Nemanjići su kažnjavali. Pa valjda je upravo ta psovka, pa čekajte, sad smo pričali o tome da je matrijarhat dugo vremena bio na vlasti, pa psovanje majke za psovku je letela glava. To je bilo pitanje časti. Kada govorimo. Sa majkom da, a sa Bogom ne znam neko da je zbog Boga stradao. Zbog psova? U srednje veku za bilo koju psovku. Pa, ali to su hrišćani. Ali sami se bavite energijom, recite mi na kom energijskom nivou je psovka? To konstruktivna ili destruktivna? Ajde ovako. I slažem se da se i dan danas može izgubiti. I namerno nam se te psovke jednostavno implementiraju baš zato da psujemo sunce, da psujemo Boga, da psujemo majku, oca, pa to je... Ne. Ajde ovako da kažemo. I dan danas može se izgubiti glava zbog psovanja majke. Ali nisam čuo da je neko izgubio glavu što je psovao Boga. Hoću da kažem, Srbin ima taj svoj kočoperni, arijevski stav. Rekao sam vam, Enoh je jedini od ljudi koji je stajao, Enoh je naš čovek. I zato knjige o Enohu nema u Bibliji. Ona je apokrifni onda spis. Enoh je jedini stajao oči u oči sa Gospodom. Odnosno, on ne kaže sa Gospodom, sa pradavnim. Znači, Gospod, pradavni je njegov rođak, predak. I on ima dužno poštovanje prema njemu. Ali ne može taj predak da mi po glavi, da ne kažem šta. Čekajte, niko vama, ako vi poštujete nekog, ja se razumijem što hoćete da kažete, ali nekako mi to malo u koliziji sa pravozdravljivom, sa logikom prosto. To je kao da mi kažete, ako mi svi potičemo od jednog Boga, kako god se on zvao, da ga vi zovete, kako ste rekli, pradavni, arhitekta ili ne znam, sad ste rekli, inženjer, to više postoje. Nebitno. Svi potičemo od jednog pretka. Ako tako gledamo. Pa nije to poštovanje Boga, nije ništa drugo nego poštovanje pretka. Zar mi nemamo problem danas zato što ne poštujemo pretke? Pa sami ste rekli, sami smo pričali o Pionirskom parku, o ratnicima, o precima koje ne poštujemo. Ama poštujem pretke. Ali ne može taj predak da radi sa mnom šta mu ćune. Ne može, pa ja ne znam koje druge, sem ovog Rilke, ovog stiha, sem Ničeovog, sem Singerovog, ja ne znam šta drugo da vam kažem. Da ne pominjem čak i ideju nadčoveka, jer je taj čovek veoma nepopularan danas. Sloboda je ono što Srbina može da digne. Ali i sloboda pred Bogom, da se i njemu kaže njegovo. Ali da se snosi posledica zbog toga. Naravno. Nek me zgromi ako misli da je to što sam mu rekao, pa neka me zgromi. Pa što je to tako strašno što će jedan Srbin manje da bude. Ali to kažem vam, krenuo sam od Vostani Srbije i od Isusa Srbina. To su lozinke po meni na kojima srpstvo može ponovo da se digne. To sam rekao i Branku Dragašu.
ti praviš tu karpo državu po horizontali. A ja hoću da dignem vertikalu te tvoje kripto države. A šta to znači? Ako u kripto državi po horizontali nema parlamenta, nema stranaka, onda u vertikali nema crkve između mene i Boga. Između mene kao kripto građanina i Boga nema posrednika. Šta će Amfilohije da me povezuje na internet sa... Bilo bi interesantno da mi sad ne širimo priču bez gospodina Dragoša, da jednom sednemo i da napravimo priču sa njim i da ovako troje, vas dvoje popričate i da to snimimo. Da bi on volao, ja kažem isto da bi volao. Odlično dogovoreno. Kažite mi, vi imate interesantan stav o bratstvu Germana i Srba. Da. Dobro. Jer spominjemo Germane, pa ste mi da, dali šlo. Da. Pa vidite, Germani su nas pojeli. Aleksandar Veliki, kad je kretao za Indiju, ostavio testament koji se čuva u Vatikanu i video ga jedan moj mnogo bogat prijatelj, kaže da je najbogatiji Srbin, težak je 2 milijarde evra i neću da mu pomenjenem ime, ali sad vi nagađite ko može da bude. E, on je video Aleksandrov testament kod Vojtile, pape. U tom testamentu piše: ostavljam sve zemlje Srbima od Jadranskog, ta se zvalo Belo mora, od Jadranskog, Belog mora pa do Severnog. I svako ko tu se naseli ima se smatrati podanikom Srba. E, šta hoće da kažem, onda se tu pojavljuju, jel da, mi smo tu. Herodot kaže da Srbi su najmnogoljudniji narod na svetu, lalala. Sad se pojavljuju razne horde, razni plemena, između ostalog i to germansko. Mi smo dugo odolevali Vatikanu, Germani su to veoma brzo primili i uz pomoć Vatikana su počeli da nas jedu. Da bi nas sabili, jel da, gore do Baltika, i da danas od Srba su ostali ti lužički Srbi koji služe kao tibetanske pande, tako, za pokazivanje. A kada je Hitler naredio da se prave specijalne jedinice SS, bila je direktiva da se gleda do 600 kolena, da mora da bude punokrvni Nemac. Lohat, međutim, što bi rekli Mađari, kod 3., 4. kolena pojavljuje se Srbin. I onda je Hitler se zažmurio na jedno oko, tako da su SS jedinice pravljenje od Srba, eliti. I mi smo, jel da, za račun tog Hitlera žarili i palili sve do Staljingrada. Hoću da kažem, Hitlerova ta enerve, to je njegova naučna zajednica koja je skupljala podatke samo da bi dokazala njihovo arijevstvo, oni na neki način jesu ili su se sa nama, jel da, ukrštali. I oni dolaze do toga da sad dolazim polako na moj roman koji pišem, koji će se pojaviti na proleći i tu će biti svašta. Pokazuje se, svi nemački rasistički teoretičari tvrde da su Nemci, odnosno Germani, spajajući se sa antičkim Grcima, a to smo mi, ono što su oni danas. Engleski fašisti isto hoće da se ugrade, nacisti,
pa da, nacisti, isto hoće da se ugrade u ove, da su sa antičkim Grcima u šemi. A Martin Heidegger, bez sumnje najveći filozof, bar 20. veka, koji je 33. kad je ovaj postao kancelar Hitler, on je prihvatio da bude rektor Freiburgskog univerziteta. I zašto je Heidegger za nas mnogo važan? Zato što Heidegger u onom Fedon, ili to je Platonov Fedon, ili u podnaslovu O duši, u jednoj maloj fus noti njegovoj, koju on ispod tog Platonovog teksta kaže, on se bavi etimologijama, došao sam do toga da je logos srpska reč, od reči razlog, temeljni filozofski pojam, ali kaže, kako da se zamerim velikom grčkom filozofskom narodu za račun malog srpskog nefilozofskog razloga, a samim tim da se zamerim i celoj evropskoj filozofskoj zajednici. E, to je meni bila kapisla da ja počnem da pišem epistolarni roman, gde Heidegger ubeđuje Hitlera da se osnuje katedra za srpski jezik u Berlinu i da se proučava još srpski jezik još od antike i da se pokaže, a to radi naš Slaviša Miljković iz Niša veoma uspešno, da je iz srpskog jezika je starogrčki na jednoj strani, a na drugoj i latinski. I da su svi filozofi presokratici, naši ljudi. I Heidegger polako, onako po jajima, to saopštava i sebi i onda Hitleru. I tu je moj odgovor na opet ovog nesrećnika koji mi se posmeva što ja srpski identitet tražim kod Konstantina Velikog. Evo da mu javim da ja srpski identitet tražim mnogo dublje od Konstantina Velikog do antičkih presokratika, pa da ne pominjem Vinču. Pošto sam jel da studirao filozofiju i rekao sam, nesuđeni sam asistent na antičkoj filozofiji kod Veljka Koraća, koji je to mesto čuvao za svog sinčića Žarka, a Žarko otišao na psihologiju, a ja sam se mlado ženio i nisam mogao da čekam te igrarije u Kapetan Mišinom zdanju, pa sam se zaposlio sa 9.36 prosekom u Večernjim novostima, zato što sam se rano ženio i dobio sina. Elem, ali me je antička filozofija za mene bila obsesivna još od tada, zahvaljujući i mom gimnazijskom profesoru Milanu Kovačeviću iz 9. Beogradske, zbog koga je naš sedmorica otišao na filozofiju, između ostalog i Đinđić, pa Žunić koji je ostao na fakultetu, pa Kozomara, pa Lalić, pa Mladen Kozomara. E, do čega sam ja došao? Sokrat kaže na jednom mestu da je on zaboravio maternji jezik. Ili on očigledno bio siroče, ono, ulično dete. Zato je on na trgu i atinskom ispavao. Kaže, zaboravio sam maternji jezik, a nemam para da posećujem najbolje učitelje. Tako da je posećivao časove koji su 30-40 drahmi, a nije mogao one gde su časovi 300-400 drahmi. Ko je njegov maternji jezik koji on zaboravio? Srpski. Zašto? Parmenid. Ovo je koji je Heideggeru mnogo važan. Parmenid je imao spev
od 12.000 stihova o prirodi u desetercu. Nešto kao Njegoš, Lučan i Krkozma. I Parmenid dolazi na dvoboj, intelektualni Sokratu u Atinu. I Sokrat kaže da on ne može da razgovara o filozofiji sa jednim varvarinom. A Platon, njegov najomiljeniji učenik, spaljuje Parmenidov spis o prirodi. Tako da te naše srpske nesreće počinju još od onomati. Hoćemo, nećemo, jednu priču izbeći ne možemo. A to je priča o Montenegru i onome što se događa danas dole. Vi imate interesantan stav, ja sam ga čuo sa nekoliko mjesta, to je da je se sve muva zapravo, da je to Vatikanska vidurma, da su velike pare u pitanju, prodata ruka Jovana Krstitelja. Pa znate kako to počinje? Meni je jedna krtica iz Kremlja, ako ste novinar, morate i tamo da imate krticu. Javila da je prošle godine za Jovana Biljobera, to je inače moja slava, iako sam raskrstio sa hrišćanstvom, ja držim moju slavu, jer Jovan Krstitelj je van te priče. Mi javlja da, a to je 7. juli Biljover i masoni to slave. Masoni mnogo više slave Jovana Krstitelja nego Isusa, što je normalno, ovo je učitelj, ovo je učenik. I javljaju mi da su... Ja lepo kažem da vi puno toga uzimate od masona ili se oslanjate na masone. Pa samo da vam kažem, ja sam, samo ja skrećete sa ruke, ali ajde, valjda ću se setim da se vratim. Ja sam imao masonskih ponuda, ihakaj. Ja kažem, čekajte, a šta vi nudite, ajde da uđem. Kažem, obezbedite mi Nobelovu nagradu, pa ću da postanem mason. Kažem, vi meni uopšte ne trebate, ja sam mason bez kecelje, ja ulazim u vaše tajne vatikanske, ko u kafanu, astralno, jel da? Ko Rudolf Steiner. Prvom to vi meni uopšte ne trebate. I ja sam, iz početka mi bilo blesavo i čudno kad su me svrstavali u masone i u jezuite, ali sada evo i vi mi dajete šlagvor da kaže da mnoge stvari koje ja radim su komplementarne sa masonima, pa i sa jezuitima. Evo, onaj Vidović me nazvao da sam jezuita. Jer, znate koja je tu šema? Ako napadaš Nemanjiće, onda si Vatikanac, odnosno jezuita. Tako oni to klasifikuju. Tako da mi je jasno zašto sam i jezuita sa Suve Plajne. Tako mi je bio naslov kolumne. Jezuite sa Suve Plajne. Masoni isto. E sad ja, to što su moje ideje komplementarne sa njihovim, ja neću da odustanem od mojih ideja, a oni neka me svrstavaju s njima. Pa ako neće da mi pomognu Amfilohije, Irine i ovo za ovu moju srpsku stvar, najveću, da je Isus Srbin, pa onda neka mi pomažu masoni. Jer oni, njihovi, ja znam što je, njihovi interes je da se ruši Srpska pravoslavna crkva. Ja mislim isto da treba da se sruši. Mislite Amfilohijeva i Irinejeva? Ma i ova, Irinejeva. Jer ja sam to odavna rekao. Srpska pravoslavna crkva je trula građevina, sklona padu, baš kao ovo u Sava Mali, što je bilo sklono padu. Jer, da idem u te digresije, Srpska crkva je nelegalno dobila autokefalnost i to Max, kako se zove američki mladi vladika, Longini Maksimu,
Maksim. Mislite na Maksim, 120? Da, da, Maksim im je rekao to, ne znam kojim povodom je on to, iz kog motiva to rekao, možda isto iz masonskog. On im je lepo rekao da je ovaj, autokefalnost Srpske crkve veoma sporna. Jer, pazi, ti umjesto da od Ohridske arhijepiskopije dobiješ autokefalnost, ti ideš u Nikeju kod bivše snaje Jevdokije i na onu stvar dobiješ autokefalnost. To je isto kao kad bi ja sad hoću nešto da gradim na svojoj planini i idem po građevinsku, obiđem Belu Palanku i idem u Sremsku Mitrovicu po građevinsku dozvolu. To je najslikovitije priča o autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. I pošto je u startu nakrivo nasađena, ona mora, pošto se nakrivila i da se, evo plako se raspada, ovi Amerikanci rastržu tamo, Amfilohije će ovamo, ovaj, i to je ona loša karma koja se, ajde sada malo i budistički, odnosno arijevski, nisu budisti izmislili se ovu dušu, nego smo mi. I to je ona loša karma Srpske pravoslavne crkve koja se vraća ovaj sada. I to je ona loša karma zašto se pale kosovski manastiri i ono, pale ih Šiptari, jer su oni nama palili hramove. To su sve karmički dugovi Srpske ove, pravoslavne crkve koji moraju došli na naplatu. Da. I ove, ja ću prihvatiti Srpsku pravoslavnu crkvu ako ona prihvati da je Isus Srbin. I ako me sada slušaju, ja slušat ću. Ako su malo pametni, neka prihvate moju priču o Isusu Srbinu. To je jedini spas za ovu klimavu Srpsku pravoslavnu crkvu. Ja znam da je to njima jako. Kako sad da progutaju to? Ali kao da ja navijam ovaj, kao da ja tvrdim da je Isus Afganistanac. Ja tvrdim da je Srbin, a ti si Srpska pravoslavna crkva. I to tebi smeta. Zato? Zato što svi rade ili za Vatikan ili za ovu, kako se zove, Vaseljensku patrijaršiju ili za Moskovsku. Nema, Srpska pravoslavna crkva ne štiti interese srpskog naroda da bude. Jer da štiti srpske interese srpskog naroda, kod moje prve priče o Isusu Srbinu, oni bi me pozvali i ja bi im ustupio moju ideju da je njihova. Ne moram nigde da se pojavljuje. Bio sam u Aleksincu u subotu, ne znam kada sam bio, na promociji ove moje Veronike. U publici je, u gradskoj biblioteci, bilo je, baš sam bio zadovoljan, u njihova biblioteka ima 40.000 knjiga i 2.000 članova. Ne znam u proporciji kako bi Beograd sa Aleksincem prošao. Bio je jedan sveštenik koji sam video, ne samo da me pažljivo slušao, nego čak smo ušli u neki razgovor, da bi po završetku promocije mi prišao i rekao: gospodine Valenoviću, hvala vam za sve ovo što ste govorili. Pa samo da sam to doživeo u Aleksincu, da mi je prišao jedan prota, da mi čestita na tome što sam govorio, a govorio sam o Isusu Srbinu, pa mi je dosta. Kao što mi je dosta da je Petar Ulemek, bivši iguman manastira Zočište, koga je Artemije, proceniši da je u životnoj opasnosti, poslao u Hilandar. Ovo je bio očen zbog toga. I onda smo se, da ne objašnjam kako, upoznali Petar Ulemek i ja, jer njegov brat ima sve moje knjige sa posvetom. I on mi kaže: Dragane, u Hilandaru svi čitaju Žitije Savino, podloče sa crnim, žutim, crvenim flomasterom.
Pa ja kažem, pa ako čitate, skinite kamilavke i mantije, bre. Šta čitate ovamo? Prođe dve godine ili nek su i tri, idem ovog Strahinića Bana na Dorčulu, jel da? Iz doma zdravlja u Simine, iz Simine neko me viče sa stepenica. Zdravljene, ja se okrenem. Mlad čovjek drži bebu. Vidim, poznat mi je, ali i kad se nasmejao, Petar Ulamik. Kaže, evo, ja sam vas poslušao, skinuo sam mantiju. To je ono meni što daje neverovatnu snagu da radim ovo što radim. I tačno ja osjećam po pogledima kad se sretnem na ulici sa mladim sveštenicima, pa i nekim srednjih godina, po pogledima vidim znake odobravanja, ali i to mi je dosta. A kako vi mislite, vi sad negde osuđujete sveštenike i crkvu generalno našu što ne prihvati vašu priču, a kako mislite da prihvati kada je crkva dogma, crkva nema, nije to fleksibilna organizacija i sad malo neko dođe i napiše interesantno nešto i ajde menjamo. Ne. Ne funkcioniše to baš tako, to je malo rigidnija firma. Bravo, ima malo da se redogmatizuju. Ovo je, nijedna dogma nije večna. Došao Martin Luther pa polupao tamo sve i zakucao im na vrata. Ako treba, ja ću da odam u Patrijaršiju da im zakucam na vrate. Da je Isus Srbin rođen u Ohridu, da je verovao u nepobedivo sunce kao njegov otac, pa i kao taj nesretni Konstantin Veliki koji je primio, legalizovao rogobatno judeo-hrišćanstvo. Ja kako sam shvatio, slušajući vašu priču, nisu to stvari koje se mnogo u nekim segmentima se i poklapa sa zvaničnim verom. Pa evo što ste rekli, sunce, znači Bog je svetlo, sve tako, mi svi težimo svetlo, ako sam ja dobro shvatio. Ama ima da kažu nepobedivo sunce, srpski, jer se to tako zove. Nema tu ono na pola usta, na pola... Šta ćemo sa onima koji tvrde da ima dva ili tri sunca, to sam isto našao negde, ne postoji tako ili koji. To sam i ja naišao. Pa znate šta, onda ćemo da se klanjamo na oba sunca. Ali ovo za sad, pazite koliko je sve... Šta je judeo-hrišćanstvo, Petropavlovska fatalna doktrina sebi dozvolila? Da su sunce proglasili u običnu zvezdu, u običnu planetu, a da je Isus to sunce, ovo ono. Ajde da zamislimo kako bi jednog dana da ne izađe ovo sunce. Šta se dešava? Pa ne izađe drugi, treći, četvrti dan. Skupile bi sjelice, to skoro izvesti. Šta? Prvo bi se to... Pa dobro, vi okrećete na tu šaljivu stranu, ali, mislim, nemojmo da se... Šta ako vam kažem? Da vaše srce pulsira isto kao i srce sunca. Sunce je živo biće. Taj Njegoš koji je bio pritajeni bogumilu i masu. Pazite sad to. Je napisao Luču mikrokozma. Šta je Luča mikrokozma? Svako od nas je kosmos. Ja sam mikrokosmos u kome je spakovan ceo kosmos. Iz ove zvezde su živa bića. Sunce je živo, kažem vam, pulsira kao vaše srce. Vi sa suncem možete da razgovarate. Naravno, ne preko noći, ne uči se to tako. Ali... Kažu da morate biti šaman na određenom nivou da bi mogli... Naravno.
pa idete u osnovnu školu, pa u gimnaziju, pa na fakultet, pa doktorat, pa šaman. E, ima sve lestvice, nije? Ovo, ne kažem ja ovako, aj sad ću da... Pa taj Nikola Tesla je sebi dozvolio da kaže da on sa gromovima razgovara na srpskom. E sad, da nije Nikola Tesla, on bi završio u ludari, ili tako. Ali pošto je taj, onda mora svaki Srbin da stavi prst na čelu i kaže, čekaj bre, kako on razgovara sa gromovima na srpskom? Pa da li je taj srpski jezik božanski jezik? Ali vi sada spominjate nešto što je, koliko se ja sećam u starijih, na kraju krajeva, kad smo spomenuli gromove, ali tako, mi imamo, ili u gromovnik, mi imamo ritualne obrede kojima smo dozivali kišu, kojima smo prizivali te gromove ili otklanjali gromove. Ja sam prisustvovao na kraju krajeva koncertu, pričali smo malo pre na Ušću da je točak sa rasterao jednostavno oblake i to se videlo gore iza Ušća. Počela je kiša, oni su krenuli da sviraju. To je... O točka me ne čudi. Ta frekvencija... Niste me iznenadali što ste pomenuli da je točak. Točka znam 200 tako godina. Tako da, to je nešto što... Ona, pa sad me ja sam prisustvovao toj sceni gde on pa kreće da svira i jednostavno nebo se rečićeva. To, sad me terate da nešto kažem. Kažite. Ja kažite znam... konačno, od 3 sata terate, recite nešto, majko. Terate me da kažem da i ja razgovaram sa gromovima na srpskom. Gore kod mene, kad počne da trese, baš oko Svetog Ilije, to je... Dobro, ali sad jednostavno kaže, čekaj, će se plaćeš gromova, zmija, zveri, ako se plaćeš, idi nazad u Beograd i sa tim završiš. U naopako, pa tek toga po Beogradu ima koliko će. E sada, jednom sam izbrojao 26 groma i to nisam brojao od početka, nego propustio sam 5-6. Moja kuća je kamena, zidovi su skoro metar. Trese se kuća kao da je zemljotres. I ja onako u besu kažem, oma bre, dosta više, idite tamo za Bugarsku bre, da ne psujem i opsujem, nosite se tamo. Normalno, kakav je to rat ako nema Bugara? E, i odoše gromovi. I ja to napišem u Ninu. I siđem dole u Belu Palanku na espresso, u moj Colorido kafić i ovi me čekaju mangupi, lele, razgovara sa gromovi, ovo, ono, i zezanje nedelju dana. Dođe vreme, opet gromovi. I ja kažem, sad idite dole u Palanku. Pa malo ovi što su mi se smeli, malo njih. Udario li groma u dve satelitske antene. Internet nije bio, struje nije bilo. I ja dolazim u kafić, gledam, dobar dan, da. Hoćemo još da me zezate za gromom. Kad nemoj više, nećemo da te zezam. Sami kažete, imamo ove dodole i za prizivanje kiše i za odvraćanje groma. Domaćica, seljanka, stane... Za vetrove, imali ste ljudi koji... Jeste. Vetrogonje više, tako? Jeste. Seljanka, domaćica, kad počne da grmi, ona stane na prag kući i kaže, idite, bežite od mene, idite u polje. Znači, ta seljanka nije šamanka. Hoću da kažem da je u svakome od nas ugrađen šaman. Samo ga treba, naravno, probuditi, ne može tako, op, ajde sad. Tako da, a mislim da su Srbi kao izvorni Arijevci, nepatvoreni, da imaju tu moć i da komuniciraju sa gromovima i sa oblacima i sa vetrovima i sa svim čudom, jer je to jedan organizam, ponavljam. Sve je to jedan organizam, makrokosmos je jedan organizam, a mi smo mikrokosmos u kome je spakovano sve to.